Pa dobar dan. Dobrodošli na kanal Kurir televizije. Moje ime je Ivan Gajić i bit ću i danas vaš domaćin emisije Divan Show. Već treću nedelju za redom družimo se. Nadam se da smo već upamtili ko je termin u pitanju i ono što je zasigurno jeste da vas u nastavku programa čekaju sjajni gosti, sjajne teme, a o dobrom raspoloženju, pa mislim da je suvišno i da razgovaramo. Danas se obeležava Svetski dan šale, postoje razna istraživanja i teme i predrasude i šta sve ne, kad je krenuo taj 1. april, ko je razlog, kako su tada ljudi nazivali, ali nećemo baš ići nekoliko vekova unazad da bi se bavili tom temom. Ono što vam ja zasigurno obećavam jeste da će biti pa divna emisija, kakav je i sam naziv, ako mi ne verujete na reč. E, u nastavku pogledajte delić onog što smo pripremili za danas. Ja neću da uđem u emisiju. Ja sam divljak. Čekaj, Mašu, nemoj to da mi radiš. Kod mene je sve veliko. Ja sam 8 puta na akademiji polagala pevanje. Onda možete i sad da zapevate. Odlučio sam da više ne radim svadbe. Ja mu ženu ne postavim. Rating skače kad se ja pojavim. April ili... E, nadam se da smo vam bar malo zagolicali maštu sjajnim gostima, pa stoga da vam ne oduzivam previše vremena u ovoj mojoj suvopornoj najavi, nego da predstavim moju prvu današnju sjajnu gošću. Ona je nama i draga, i sjajna, i divna. Ona je Ilda Šaulić. Ilda, dobar dan, dobro da ješ o ti meni. U pozadini već čujemo tvoju pesmu Stani dušo da te ispratim, a ja ću ja kažem Stani dušo da te dočekam. Hvala ti lepo, drago mi je što sam danas u tvojoj emisiji. Veliki pozdrav svim gledalcima. Tako je, jel očekujemo i dobru zabavu i lepo raspoloženje? Tako je, takav nam je dan danas, tako da mora da bude. Pa 1. april moramo. Pa naravno, slažem se. I ima kod tebe puno nekih zanimljivosti, ali o tome ćemo kad se udobno smestimo u ovaj naš divan. Može, sa zadovoljstvom. A dok se Ilda udobno smesti, da ja najavim i drugu sjajnu gošću. Volite i kao glumicu, volite i... Pa kao glumicu je najviše volite, iako je i moja koleginica voditeljka, ali o tome ćemo kada se bude pojavila ovde kod mene. Takođe sjajna i divna Nataša Aksentijević. Nataša? Rekao si mi da će da bude Ana Kokić, a ne Ilda Šaulić, tako da ću ja zamoliti nekog da dođe da mi skine bubicu. Ja neću da uđem u emisiju samo... Zato što smo mi se juče čuli telefonom i ti si meni juče rekao ko su gosti. Da. Nikome danas nije obavestio. Zvali ste mi i ti i urednica, nikome nije zvao. Ovo je april. Dođi! Zašto si mi upropastio? Jer nisi mi upropastio poruti. Fora je uspela. Ovde samo da bi izdominirala ovako vizualno. Dobar dan. Dobar dan, evo ja ću ovako iz profila. Ćemo da poziramo? Pa možemo, da. Kažu da to treba da se radi na televiziji. Kažem što ima... Ne, možeš slobodno da dišeš. I vidiš, ja dišem, a držem stomak uvučen. To su neke tehnike i ja to mogu da te naučim. To su godine iskustva ili se tim se čovek rodi? Ne, to su godine iskustva. Kad imaš stomaka, stalno si na televiziji, onda naučiš kako da staneš i kako da taj stomak bude što manji. Znači, malo se iskosi. Može ovako. Može. Ajde u to ime da ti se ja... Aha, mogu tebe da gledam ovako. Možeš, ali moraš bradu napred da ti se ne vidi pod bradu. Hajmo onda u dnevnu sobu da krenemo emisiju, može? E, smestili smo se ovako udobno u moju dnevnu sobu. Nadam se da vam se sviđa ovdje, da vam je prijatno, da ne kažem divno, bilo bi previše. Jeste, lepo ti je. Da. Lepa je, meni se najviše sviđa ova peruška lampa. A ja mislim da ti se možda najviše sviđa taj jastuk. Da, zato što malo isto to je važno, onda ja ovako mogu opušteno da sedim, a da mi se slika jastuk umjesto stomaka. E, a znaš šta kažu neka istraživanja? Ja se bavio podobno tim temama i kažu kada uvučeš stomak, da zadnji deo tela isto raste. Ali to tačno uvučeš prednji deo, zadnji... Pa onda bih ja bila Kvazimodo, zvonar Bogorodične crkve. Ne leđa, niže malo. Gde se završava i leđa, a kreće... Gluteus, misliš na gluteuse? Tako je. Kod mene je sve veliko. Rodila majka. Pa šta da radim, nisam ja to birala, tako mi se zadesila me ta sudbina. Ja bih volela da sam mala, sitna žena od velike slađa, ali više sam neka druga. Malo krupnije žena od krupnije slađa. Pa ajde, ako ti tako kažeš, ja ću da ti verujem. Ovo se sad izmislio i sviđa mi se. Ilda, kaži mi šta radiš, šta ima novo kod tebe, pratim, naravno i znam da ima neke stvari, ali bez veze sad ja da ispričam šta ima novo, šta se tiče posla. Pa iskreno što se posla tiče, ono što je najnovije i nešto što me, eto, okupira ovih dana i neki moji planovi koji su već 3-4 godine bili negde u mojoj glavi, konačno su došli na realizaciju i to je to nešto što sam priželjkivala da počnem da radim i konačno jesam na moje veliko zadovoljstvo. To su
pesme od moga oca koje želim da prepevam u jednom malo drugačijem maniru, drugačijem pravcu. Tako da divna saradnja sa Aleksandrom Kovač, s kojom sam eto pregovarala već poslednjih godinu dana. Eto i to priču smo zaokružile i krenule smo i u studiju smo i radimo i eto to je nešto što ćemo, nadam se, u neko skorije vreme polako početi da objavljujemo i pesmu po pesmu. Prvo sam htjela da to bude jedan čitav album, a onda sam rekla pa dobro, to je opet jedan proces koji će malo duže da traje. Zašto mi ne bismo možda jednu pesmu spremile pa to pustimo u etar pa onda ponovo neku drugu i tako da to... Mada možda se i to promeni, ne znam iskreno, ali krenule smo, vrlo sam zadovoljna, jako to sve lepo zvuči. Za sad ono što sam imala prilike da i ja čujem i da otpevam. Tako da još ćemo se družiti ove nedelje da završavamo eto tu prvu pesmu koju smo odabrali za početak, ali ne mogu da ti otkrijemo kojoj je reč. Tamo si to hteo da me pitaš. Da. Ali zaista jedna divna pesma, Stara tatina. Mislim, prosto pesma koju svi ljudi znaju i ono što me raduje što nismo pobegle od one suštine, tako da, mislim, melodijska linija je ta koja jeste, ali prosto je malo drugačije, drugačiji instrumenti, drugačije pevanje. Tako da biće interesant. I kako izgleda saradnja naslednice fenomenalnog Kovača i fenomenalnog Šaulića? Pa da ti kažem, fantastično. Iskreno, mi smo se upoznale pre par godina kada je tata snimao pesmu za Ubica moga oca i ona je radila na tu kompoziciju. Tako da mi je bilo zadovoljstvo zaista da se udružimo ovako sada muzički zajedno i ona je jedan vrhunski profesionalac. I zaista onako žena koja je definitivno fenomenalno muzički potkovana, tako da je privilegija sarađivati sa njom i hvala joj što je onako imala razumevanje za mene, sluha i ima istu tu želju kao i ja da to napravimo na najbolji mogući način. I verujem da će to zaista i da bude, da ispadne nešto najbolje moguće. Iskreno se nadam. Natke, kada si ti u pitanju, šta ima novo kod tebe? Ajde da ispoštujem goste. Nema ništa. Ok, idemo dalje. Pitaju, sad je počelo to staravičan trend da te neko zove i pitate gde si. To mi jako ide na živce. Znači, apelujem na sve gledalce naše. Znači, kad okrenete nekoga, prvo ga pitate kako si. Kako si, tako je. Znači, valjda se zabrinete za tog nekog koga ste pozdravili. Makar kurtozno. Da. Ne, kao šatro, kao ne, ne, ne. Mora da se pita sa interesovanjem, zato što se nikad ne zna kad će osvanuti taj dan, kad će vama biti potrebno da vas neko pita kako si. Tako da nemojte da čekate da bude kasno, nego na vreme mislite o ljudima koje volite, da bi oni mislili na vas kad vama to bude potrebno. Tako da pitan se kako si i to sad je poslao kao gde si, šta ima? Evo ništa. Evo ništa, to su odgovori. Ima svašta. Ja, iako dosta igram ovu predstavu, što sam već i Bogu i narodu dosadila, kako i zašto ubiti muža, koja stvarno po regionu je napravila neverovatan uspeh. Znači, igram preko 20 predstava mesečno, što jeste malo naporno, ali je veliko zadovoljstvo zato što su reakcije publike fantastične. I onda smo smislili, moj kolega Peđa Damjanović i ja, zajedno sa našim prijateljem Mišom Obradovićem i jednom produkcijom, čiji on je na kreativnom čelu te produkcije, da napravimo jednu novu predstavu koja će biti u nekom isto jedna urnebesna komedija, ali bit će u jednom potpuno drugačijem ruhu. Znači, to će biti na jednom malo nivou koji smo mi smislili da nama pripada, a nadam se da ćemo opravdati očekivanja i pokazati da nam stvarno pripada nešto tako. A jel će biti podjednako edukativna kao i ova kako ubiti muža? Da, ovdje svako ko je pogledao tu predstavu kao što ti nisi. Kao nisam ni ja, evo sad ja ubacujem i hoću da pitam gde i kad to može da se... U pozorištu Slavija, u Beogradu, u pozorištu Slavija, a u svim drugim gradovima širom Srbije i regiona to mogu ljudi da vide na... Dobro, ali evo odmah se ubacujem, kakvi ste sad sa repertoarom za Slaviju, kada to može? Da, pošto je sad 1. april, ja vas zovem da dođete... Morat ću da pogledam u telefon. Neka mi pogledat ću ja sama, zato što sam, mislim, u tom pozorištu bila, sam dete vodila relativno skoro. Nešto smo gledali tamo, neku dečju predstavicu. Dođi u petak. Tako da, jel? Ali sad, pošto se emitujemo... Dobro, tako da ćemo Petak je u pitanju. Nema veze, ali baš bih volela da odgledam. I da naglasimo da Ilda želio pogledati zbog tebe, ne zato što je zaintrigirao naziv Kako ubiti muža. Ne, dopada mi se i naziv, da ti kažem. Dosta se dobio tu lepih saveta, ja odmah da kažem. Ja tu tačno do detalja otkrivam kako to može da se uradi. Međutim, poenta je u tome da na kraju stvarno nije ni potrebno da dođe do tako nečeg. I isto tako u pozorištu Slavija predstava komedija Zabune. A ova predstava koju sam najavila, ta nova urnebesna komedija, radni naslov ima Kako sam se nadala, dobro se nisam udala. Aha, i to je interesantno. To je nešto edukativno. Da, dosta edukativno. I priča o različitim kategorijama muškaraca,
o jednoj ženi koja je imala puno dejtova, da tako kažemo, sastanaka i veza u potrazi za srodnom dušom i što se ono kaže, princ na belom konju je čekala da dođe. Međutim, uvek je umesto princa naletela na konja, zeca, medu ili mrava i crčka. Zološki vrt neki bude. Da, da. Zoo tema, zoološka tema. Zoologija. Pa obrađujemo sve. Nismo mi samo zabavne emisije, nego naučno, obrazovna, edukativna. Ako vas nešto interesuje oko muža i to, Nataša je prava adresa. A mene sada interesuje, to je i naša današnja prva rubrika, kada su u pitanju neke, pa mogu da kažem, ozbiljne face, ozbiljni likovi. Ugrubo, rubrika nosi naziv Koga više volim, ali zapravo ne pričamo o ljudima koga više volite, nego mi odaberemo neke javne ličnosti i onda onom klasičnom eliminacijom ili-ili dođemo do konačnog rešenja. Ilda, kada si ti u pitanju, za tvog tatu znamo da važi za kralja narodne muzike, a mi smo tebe stavili na slatke muke, po tvom mišljenju, od ponuđenih nekih njegovih koleginica, dragih pevačica, koga bi ti odabrala kao, da kažemo, kraljicu narodne muzike, ako bismo mi u emisiji mogli nekog da krunišemo? U tom smislu. A ja mislim da imate neke opcije. Imamo. A, dobro, daj. Tako da vidimo ko je prvi. Prve su Ana Bekuta i Lepa Lukić. Pa sad, jesu teške muke da ti kažem. Mislim, generalno, Lepu Lukić izuzetno poštujem i generacijski prosto, mislim, ona je živa legenda, što se kaže. A opet Anu Bekutu izuzetno volim i volim njeno pevanje i njene pesme. Tako da ovaj put mora da bude Ana Bekuta. Ana Bekuta, dobro. Ana Bekuta ide dalje. Da vidimo ko je sledeći. Ti imaš da će mogućnost samo po svojim kriterijima da biraš i radiš dosta. Pa prosto nešto što je meni blisko. Ja kažem, bez obzira. Eto, uz dužno poštovanje prema svima. Apsolutno. Da vidimo ko je sad Ani Bekuti izašla na Megdan. Snežana Đurišić. Pa da, vidiš kako ste opasni. To su sve žene te koje ja izuzetno cenim i poštujem. Ali dobro. Možda ne znam kako da biramo, da li po pesmama, po glasu, po toj energiji. Pa znaš kako, ovde je zaista mrtva trka. Mislim, prosto jedno i drugo izuzetno volim i poštujem i volim pesme. Znači, sad idemo onim delom eliminacije. Znači, sada koje, ako kažem... Koje ide u sledeći krug? Da. Pa ostajem pri Ani Bekuta. Ana Bekuta, dobro. Da vidimo koja je sledeća sjajna takođe pevačica koja se našla u ovoj rubrici. Verica Sirižović. Pa sad nemo. Pa ovo nije fair. Pa jeste, samo računaj da je Verica rodila Mariju. E pa upravo ti zbog toga kažem. A Mariju mnogo volim, tako da sad, eto, sad će da mi prebrigne Verica. Ali to Verica je 2-1. Znači, ona je rodila Mariju i ona je Verica. A to je to. Onda uzmi Vericu. Onda Vericu, pa znala sam. Fenomenalno. Verica. I da vidimo da li imamo još jednu pevačicu. Nadam se da sledeće neće isto biti majka koja je rodila Senovu Kalanju. Pa sad, ovo nije fair. Pa, potrudili smo se da ne bude fair na kraju. Na porodične i rodbinske veze. Znači, to već nije u redu. A ne možemo da ne kažemo da je Zorica... Pa šta ću, kuma je kuma i kumu volim. Ne znam sada, ajde. Mora biti Zorica ovaj put. Pa mora. Pa dobro, kumstvo je provladalo. Pa i dobro, volim pesme Zoričine. Iskreno ti kažem, ona je pevačica koju definitivno mogu da slušam bez prestanka. Kažem, volim sve ove žene koje ste ovde sada stavili, to su vrhunske umetnice, vrhunski pevači. Volim njihove pesme, izuzetno cenim i poštujem, ali Zoricu nekako najviše mogu da slušam. Mi smo danas u emisiji izabrali kraljicu, a kada je u pitanju Nataša za tebe, imamo isto jedan sladak zadatak. Da biram. Ti važiš za princezu humora i komedije, ali mi biramo kraljicu humora i komedije. Isto dali smo ti da biraš između nekih tvojih dragih, nadam se, koleginice, pa da vidimo koja će biti ovekovečena tom titulom. Branka Katić. Imamo Branku Katić i Ivu Štrljić. A Branka Katić. Nju smo odabrali, ali možemo da objasnimo onako u dve, tri rečenice. Srcu draža, bolje znaš. Pa nema tu šta da se objašnjava. Jednostavno, Iva Štrljić je još mlada i pred njom je vreme, tako da polako ja sam odabrala Branku Katić. Dobro, Branka ide u drugi krug. Što bi rekao Sale Popović, dalje ide, dalje ide. Aha, Branka Katić i Mira Banjac. Mira Banjac. Zato što je Mira jednostavno neviđeni car i imala sam prilike, s Brankom Katić, nažalost, nisam imala prilike da radim. S Mirom jesam, tako da biram Miru. Prvo, zbog neverovatne energije koju žena nosi sa sobom i način na koji ona pristupa poslu je nešto fascinantno, a pritom je beskrajno duhovita. A tako reći, između ove dve koleginice, ako bismo merili, onda je pred Brankom tek vreme, u odnosu na Miru Banjac. Da, eto, može tako da se kaže. I koja nam se sledeća glumica spremila? Imamo Sandru Silaćevu.
Pa ne mogu to. Sandra je moja koleginica s klase. Pa može, može. Kako smo mogli kumu da stavimo, možemo i koleginicu s klase. Ne, Mira Banjac je Mira Banjac. Neće Sandra ništa da se naljuti. I Sandra, da stojim ja pored Mire Banjac, bi izabrala Miru Banjac. Pa pratit ćemo da li se otpratilo umeđu vremenu sa društvenih mreža. Da li se naljuti? Ej, čak ne znam ni da li se pratimo na društvenim mrežama. Ja to kolegijalstvo, prijateljstvo, ne znam kako se... Istina. Mi privatno se nekako... S ljudima s kojima dosta vremena provodim privatno, nisam u virtualnom svetu druga. I da vidim, mislim da imamo još jednu sjajnu glumicu. Aha, Seka Sabić. Ne može ovo da se jednostavno je ovo... Ovo su dva spektakle, izabraću Miru Banjac, opet zbog poštovanja prema njenim godinama. A pred Sekom je vreme. Seka ima još da gilja do Mirinog staža, ima još da radi. Tako da je Mira Banjac, Mira Banjac, što bi se rekla. I ona je pobedila. E, a sada, pošto se ova rubrika, da kažemo, ugrubo zvala koga više volimo, ali sam morao da vam objasnim, ali nismo glasali prosto za ljude koje više volimo nego smatramo po nekim titulama, kada bi se birao kolega koga ja više volim ili kada bi bilo koje možda uzor u poslu koga više volim, cenim, i za kog zaista mogu da kažem da mi je privilegija i čast da je moj kolega zvanično od kako sam postao voditelj, pa definitivno bi odluka pala na sjajnog Zorana Pejića Peju i on je moj današnji gost. Pejo, tačno me ostavio da ga čekam danas. Izvinite. Dobar dan i dobro ti meni dobro. Uživao si u ovim komplimentima koje sam ti rekao i da mi je drago i da si mi uzor i da tebe najviše volim među kolegama i onda si me pustio malo da se mučim da kažem koju više. Ne, mislim da jako lepo sa tvoje strane. Prvo, pre svega, hvala ti na pozivu, da pozdravim sve gledaoce. Hvala ti na ovako lepim rečima. Ja bih stvarno voleo da ti nastaviš ono što sam ja započeo. Jer svi jako dobro znamo u kakvoj sam ja sad situaciji. I ja sam definitivno odlučio, ovako premijerno kod tebe u emisiji, odlučio sam da više ne radim svadbe. Nećeš? Ne. Prepuštaš ih meni. Prepuštam tebi. Hvala ti od srca. Imaš 20% od svaki. Dobro, onda to je najlepše. Sediš kući i primaš lovu. Može. Tako da, to je super, veruj mi. Puno ima aktuelnosti kada si ti u pitanju, pa da ne bismo pričali ovdje i da ne ostavimo naše drage dame da čekaju. Hajde u moju dnevnu sobu i nastavljamo. Pejo, kad si ti u pitanju, nažalost, nisu ni nove pesme, kad su aktualnosti u pitanju, nisu ni nove predstave, nego je bio neki, da kažemo, zdravstveni problem koji je, hvala Bogu, sve prošlo kako treba. Ćemo koju reč o tom projektu. Odmah na početku. O zdravstvenom projektu. Vidio sam da si, Ildi, postavio pevačice, odnosno estradne umetnice. Nataši si postavio glumice. Ja sam se uplašio, rekao, sad će meni voditelje. Rekao pa da se... Pa je li ih imamo? Je li imamo toliko tih da bi birali top 5? Pa imam moji dragi kolega koji stvarno jako dobro rade. Među njima si ti. Drago mi je da imaš ovako divan šou. Drago mi je da koračaš krupnim koracima. Drago mi je da krčiš svoj neki put. Hvala ti. I ako hoćeš moj savjet, budi ono što ti jesi. Ti si uvek umiljat, a u nekoj dozi malo provokativan, što je jako dobro. Što je dobro za divan šou. Hvala ti. Da ne bude baš skroz divan. Pa to malo nešto mora da... Mora da se pecne malo, da čisto da se nešto desi. Jer kad se nešto desi, onda svi gledaju. Onda kao jesi gledao šta je bilo kod... U ovoj emisiji šta je bilo kod onoj emisiji, šta je bilo kod Ivana, šta je bilo kod Peje, šta je bilo tako dalje. Evo, da kažem vezano za... taj nemio, ajde, slučaj, ali zahvaljujući, evo vidiš kako Bog sve to spoji. Pored mene sa moje leve strane, a naših gledalca s desne strane, moja dugogodišnja drugarica, prijateljica, neko koga ja obožavam od malih nogu, Ilda. Od tvojih malih nogu? Od njenih. Od mojih. Aha, dobro. To malo, okej. Pričao sam kada smo pokojni njen tata i ja došli negde oko 3-4 sata iz Čačka, onako, sa kojom čašicom, eto, bez veze, onako, čisto. On mi je rekao, ajde idemo da popijemo još po jednu, pa da idemo kućama. On je uvek to govorio, ajmo još po jednu, pa da idemo kućama. Ajmo po još jednu, pa da idemo kućama. I nikad se ne rastanem. Po dva dana i dve noće ostanem. Ali da ne dajim. Ilda je oko 4 sata ujutru, kad smo mi ušli, ustala
kao da je se ispavala, kao da je spavala, ne znam, četiri sot. Ona je nasmejana, skočila, skuvala nama kafu, donala nam piće, znaš, sendviči, ono, šta hoćeš, odjedan put svega na stolu. Tako da, još se ovom prilikom zahvaljujem, eto, viš kako je. Ne, drago mi je, zato što se Peja to stalno spominje, kad god smo mi negde, koliko je njemu to ostalo u sećanju. Da. I u stvari, ja mislim da si ti htio da kažeš kako sam jedna Mica veselica i kako sam i tad bila raspoložena u to doba. Pozitivna, pozitivna. E, Ilin kum ima privatnu kliniku. E, da. Ja sam reklamirao kod sebe u svojoj emisiji. Preko je da čisto da se prekontrolišem. Prekontrolišu sa sve unutrašnje organe, svi su fenomenalni, svi su zdravi, svi su ekstra, ekstra, ekstra. Kad sam došao kod kardiologa, gospođa Emilija Nestorović, ona mi je rekla, e, da uradimo ovo, pa da, jao, sve je super, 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 samo da uradimo još ovo, sve je super, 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 i tebe psihički kad ti kaže super, super, ti stvarno misliš da je to super. Da je super, da. Ali ona je, mogu slobodno da kažem, veliki poznavalac svog posla i primetila je da možda nešto nije u redu. E, onda sam išao pod onaj kao rengen i tu se otkrilo da mi krvni sudovi nisu dobri, da je tri suda postoje, dva su bila zapušena 70-90, a jedan je bio 50-70. Kad je profesor Svetozar Putnik, načelnik bolnice, odlučio da me operiše, on je rekao, ajde da zamenimo sve tri. Sve tri da zamenimo i kaže, onda to ti je kao kad staviš nove zimske gume na... Tako da sad imaš zimske gume. Tako da sad imam i zimske i letnje. E, i sad pričamo, svi mi smo u tim, kad se 30 plus može nešto da krene, da fali, da upotrebi onu reč na Z, nešto na malo, da li ovo, da li ono. Ali ako se slažeš, pa ja bih volao svi mi, naravno, da pogledamo, da se vratimo malo u retrospektivu neku da... tipa 1990 neka. Jedan jako lep snimak, da to pogledamo pa da to prokomentarišem. Može. Društvo i blažena među nama dama, čini mi se da je Verica Šerifović. Tako, Šabane, izvoli, možeš uzeti mikrofon. Jeste. Dobro veče i dobro nam došao. Do sad ništa nisi pogrešio, Pejo. Ja se ne čujem, ne znam, izgleda opet kalirao ovaj mikrofon, ali nadam se da gledaoci to čuju. Dama je sigurno Verica Šerifović, inače jedna dama koja je 5 godina neki moj drugi glas. Ovo je bilo remek delo. Aha. Ovo je moja kruna, moje karijere. Ovo je emisija koja je neprevaziđena. Nijedna emisija ne može da mi kaže da je, da ima gledanost takvu kao ovog što sam ja imao. Nijedna, ne znam, fudbalska utakmica ne može da se uporedi sa tim, jer kada sam završio emisiju, posle nekih 2,5 sata, vlasnici televizije su mi stalno govorili produži, produži, produži. Tada nije postao ovaj inir, naš ono, komunikacija sa režijom, nego je bilo kamerman ti govori... Vozi. Vozi, vozi, vozi. Mm-hmm. Tako da ovaj, je ta emisija trajala dugo, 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 dugo. A kada sam završio tu, kažem, emisiju kao što sam započeo, kada sam izašao na ulicu, nisam video pešaka, nisam video automobil. Posle nekog izvestnog vremena, pošto sam ja kolima krenuo svoje kući, posle nekog izvestnog vremena sam video ovaj autobus koji je sijao unutra, svetlio. Znači, nije ono ugašeno ide za garažu, nego je svetlio i samo je vozač bio unutra. Kolika je gledanost bila te emisije. Da, i danas dani su na VHS kasetama zadržani, na CD snimljeni i na USB prebačeni. To je stvarno bila emisija koja je ostala u svim analima. A to je u stvari bio Šaban. E, to sam teo videla da ti pitam. Kada vidiš ovako ove snimke, mislim, sigurno si ih gledala milion puta, da, ima ih onoliko. Da, gledam i često, zato što je to zaista kultna emisija bila. Definitivno ne zato što je tu Peja, nego stvarno je bila emisija koja je bila izuzetno gledana. I eto, ovaj prvi put, evo malo pre smo spomenuli Vericu Šerifović, mislim da je to bilo njeno vatreno krštenje. Tako, prvi jest put se pojavila javno tako na televiziji i tako dalje. I taj njen božanstven glas, eto, imali su prilike ljudi. Eto, koliko kaže Peja, koliko je bila gledana emisija, mislim da je to preko noći i ona je žena. Mislim, toliki ljudi su shvatili
eto i ko je ona i kako peva. Tako da je ovaj, zaista jedna divna emisija i prosto volim da pogledam ponekad tu emisiju zato što su toliko divno pevali, emotivno i baš je onako bilo neponovljivo. Pazi, za sve ove godine karijere sigurno su te novinari svašta nešto i pitali ovako po emisijama, a da li su te ikada kolegi ovako zvanično u emisiji nekad pitali nešto, postavili pitanje ili nisu? Pa ne sećam se. Pa evo, ako se ne sjećaš ili ako nisu, mi imamo za tebe jedno malo iznenađenje ili kako god pitanje od tvoje koleginice, pa da vidimo šta te ona to pitala. Šta nju zapravo interesuje kada ste u pitanju? Može. Jedno iskreno pitanje. Ilda, zašto si toliko sladunjava, slatka i lepa? Samo mi to objasni. Sladunjava, slatka i lepa. Ja, divna je Milena, hvala i na ovim lepim rečima. Pa iskreno, družile smo se mi skoro ovaj, na mom nastupu u Beogradu. Bila je tamo dva puta, tako da ovaj, hvala joj na tome. I slatka je, zašto sam sladunjava, nemam pojma. I drago mi je da ona mene tako doživljava i ja je puno pozdravljam. Pa tako te svi doživljamo. I hvala joj na tome. Pa dobro, super ako je tako. A, Nato, i za tebe isto imamo pitanje. Pustili smo te ovako malo da kuliraš, da slušaš šta rade ovi moje stranjaci. Odmaram. E, ali sada jedna, pa mogu da kažem, ozbiljna živa legenda, logično živa aprilska šala, april ili lapsus, jedna živa legenda među tvojim koleginicama postavila je tebi pitanje, pa da vidimo šta nju interesuje. Mi se baš ne poznajemo lično, ali ja znam da vi postojite, verovatno ste i vi čuli za moje skromno ime. Želim vam svaku sreću, ali zanima me, kad ćete opet da se pojavite u ulozi vašoj glumice kao što ste glumice? Divno, ova žena imala tu privilegiju i čast da radi ovaj, sa takvom fantastičnom glumačkom ekipom. Ona i Seka Sabljić bile jedine žene u tom genijalnom filmu. Aha. Tako da jako joj zavidim na tom iskustvu i nadam se da ću nekad imati priliku da radim sa tako velikim imenima. Mislim, naravno ne sa tim ljudima zato što oni više nisu među nama. Ali od ovih mlađeg bih izdvojila Andriju Kuzmanovića, jer mislim da je on budući bata. Tvoj odgovor je bilo vrlo lepa informacija, mogu ti reći. A zašto sam to rekao? Zato što naša sledeća igra nosi naziv Dezinformacija. Za Ildu, kaš, ovako. Ilda je najasocijalnija od svih članova porodice Šaulić. Da li je to tačno ili nije? Asocijalno. Da je najmanje druž... Nata se ne slaže? Ne. Dobro. Smatrate da nije ja? Ne. U pravu su. Dobro. U pravu su. Da, u pravu su. Za koga bi rekla od tvojih, da kažemo, Šaulića, koliko mi ovo zvuči bez veze? Pa nismo mi asocijalni. Ko najmanje voli da se druži sa ljudima, generalno? Pa svi se druže. Svi su društveni, ili tako? Pa ti sve poznaješ. Svi su društveni i evo, baš malo pre smo videli prilog. Šaban nije došao sam u emisiju, dovoje njih 20. Da, prijatelja, nisu sam bili saradnici. Ali svi nekako smo društveni, i Mihajlo, i Sanela, i mama. Prosto uvek nekako je tu neko društvo, tu su neki prijatelji, tako da uvek je... Imao sam pomoć, prijatelj, što se reče, izvor blizak meni, ali očigledam da mi je možda dao dezinformaciju ili je ovo tako trebalo da zvuči. Pa, dobro, izvinjam. Drugo, Ilda je završila višu ekonomsku školu i imala je ambicije da bude guvernerka Narodne banke. Peja misli da jeste, Nataša misli da nije Ilda. Šta je tačno? Pa i jesam završila, ali kako se zove, baš nisam imala te ambicije. To za guvernerku, to baš nisam. Nataša, kako bi obrazložila svog? Pa ne, mislim da je ona iz porodice gde uopšte treba da imaš ideju da budeš guverner Narodne banke, jer ti već živiš u Narodnoj banke. E, dobro je rekla. Ovo mi se sviđa. Podržavam. To mi je ta asocijacija. E, pa onda si upravo. To bi bilo baš neko... Ne ide, da. Ovi se dopao. Aha. Jako dojako. I treće, kaže, pesma Hajde mala da pravimo lom je prva duetska pesma koju je Ilda snimila sa tatom Šabanom. Na to obrazloži zašto misliš da ne? Pa nisam na vreme videla od pre. Ne znam, to ne mogu da reći. Ali ona je u pravu. Čekaj, ne, da čujemo zašto pre kaže da jeste. E, sad sam te zbunila. Sad sam te zbunila, da. Zato što sam bio 100% ubeđen. Dobro. Pa ja mislim da je tako. Peo, ostani pri svom stavu. Kako? Zbog spota. Zbog spota. Ne treba da pomaže. Pa hoću da pomažem. On je već pokazao, tako da nema veze. Ja jesam bila u tom spotu, hajde mala, ali Verica Šerifović peva. Pa, kad smo već se dotakli tog spota, ćemo malo samo da podsjetimo ljude, ovu mlađu publiku. Može. Da vidimo o čemu se to radi. Da teramo muzikante, da pevaju danas
spamte, hajde ma. Hajde mala da pravimo lom, što da ne, neka pukne ko iz neba grom. Hajde mala da pravimo lom, što da ne, neka pukne ko iz neba grom. Da, ovo je lepo, 13 i po godine je ovo spoto. A bio sam ubeđen. Ja, evo, pa i ja sam. Ja sam. Sad mi žao što nije. Pa nema veze, ali je divno. Je to bilo divno iskustvo, da. Stvarno. I mnogo volimo ovu pesmu. E, sad imamo pitanje, informacije i dezinformacije za Natašu. Znači, učestvujete BOT i Ilda, a Nataš ti na kraju kaže šta je eventualno istina, šta nije. Dobro. Nataša je prvu ulogu imala u filmu Život i smrt porno bande. Nema gledanja? Nije istina. Kako je ledena. Tačno. Nije istina. Zašto? Ne ide nam Nataša uz, tako da kažem, te ozbiljne reči. Ne znam, ne, sad sam ovo ovako. Ona mi ide uz bandu. Ali ne uz... Ali da, ne znam. Peja je uvek znao da izabere pogrešne žene, tako da ovog puta ću ga razočarati. Ja jesam igrala u tom filmu, ali ću dodati još nešto. To nije sa Red Tube-a, znači film nije pornografski. Da, da, ne, ni to nisam ni slake. Taj naziv, tako da možemo potpuno da budemo rasteresni. Jeste malo zbunjujuće? Jeste, jeste. Jeste bilo napeto, ali sad možemo da se relaksiramo. Mladen Đorđević, vrhunski naš reditelj, i očekujemo uskoro premijeru njegovog novog filma 1. maj. Jako se radujem tome. Zato znači, što je 1. aprila najavljujemo 1. maj, fenomenalno. Da. Pričamo o porno bandi, sviđa mi se. Drugo kaže, Nataša je svojevremeno krala struju sa strujomera. Ilda misli da si krala. Pa, Ilda. Čekaj. Ildo, zašto misliš da je krala struje? Pa ne, za neku možda potrebu ovako, ne mislim. Sad da je ona žena krala, ne to ne znam prirodu. Šta, nego nešto je možda trebalo, nešto se preveže za nešto. Ne, za neki trenutak. Samo to. Možda je trebalo tu sijalica na bateri. Pa nešto je trebalo možda, ja u tom smislu sam, eto, zato sam to odigla. Peo, ti misliš da nije? Ja ne mislim, da, ja ne mislim. Ne ide u znatu. Pa ne može biti i u bandi. Aha, i na bandi. Pa meni to baš ide jedno s drugim. Nato, šta je tačan odgovor ovde? Da, nisam ja ništa krala, ja sam to pozajmila, ja sam to već ispričala na televiziji. E, pa ja znači, sam lepa. Meni se, jednostavno, kad mi se plasira neka ideja, dobro, da ti tu možeš nešto da otkačiš. Da? Ja sam kao malo dete toliko radoznala, toliko me svet raduje, sve oko mene me interesuje. Ta radoznalost, kao mačka sam. I mačku je ubila radoznalost i mene će na kraju dotući. Da, oni su meni rekli, ti možeš industrijsku tu sve da isključiš u toj tvojoj proizvodnji, da? I ja isključim. I slučajno se pojavi. Ove ovi što kontrolišu. Ja sam tačno znala da ona žena je sposobna za to. Ja ovu ženu ne poznam. I hvala Bogu, bez posledica, svi su zdrivi. Zato što ja imam dobre veze. Da, pozdravljamo sve veze u državi Srbije. Da, i privatno ću vam ispričati kako se ta priča završila, pa to je priča. Što privatno? Ne sme to da ide na televiziji, zato što to je baš bio cirkus. Dobro. I treće, kada je Nataša u pitanju, Nataša ide na časove indijskog plesa. Kako časove? Indijski ples. To je 100%. To je 100%. Dva puta 100%, šta kažemo? Pa to je bilo i jedan segment iz jedne emisije gde je Indika meni bila u gostima, pa sam ja tad, pošto u Bollywoodu glumce koji su beloputi i imaju više kilograma odmah proglase za božanstvo, znači u toj emisiji koju sam radila na kablovskoj televiziji, u goste mi je došla žena Indika da me poduči, da naučim taj njihov ples, kako bih mogla da se prijavim za casting. Pošto mi ples išao slabo, samo išlo mi je dobro to da vrtim guzicom, ove ostale delove tela nisam znala, onda sam ja ugradila dva zlatna zuba, čisto da malo podsjećam na te Indice, i tako odlučila da se prijavim na taj casting. Međutim, Indici još uvek nisu došli u Beograd. To je ta priča. Ostali su ti dva zuba. Lepa, lepa priča. Poučna. Tu su, zubi su tu, ja to nosim, ne daj Bože. Peja je opalio ove bele da ne možeš da gledaš, a ja sam zlato. Vidiš? Da se ima. Ima se, može se. Da, nek se vidi. E, sad nam je ostao Peja, Nataša, ti i Ilda rade palice. Peja na kraju samo aminuje. Pre voditeljskog posla Peja je radio kao taksista. Nataša kaže da, ili da tebi ne deluje kao da je Peja taksirao? Ne. Ili imaš informaciju da nije? Ma, mislim da nije. Dobro, Nataša, ti...
Pa Peja ima taj, kako bih rekla, uličarski šmekerizam. Mislim, o tome sve pozitivno, uopšte to nije ni malo negativno. I onda ja to nekako uvek povežem s taksistima. Ti dosta dobro poznaješ isto taksiste, stalno ih nešto komentarišeš, i tako da si upućen u tu temu. Tako da ja mislim da samo taksista može da ima tu jednu dozu bezobrazluka koja se dosta ceni na televiziji, a na osnovu svega toga je Peja i napravio svoju karijeru, tako da ja, eto, to je moj mišlje. Kakav odgovor, svaka čast. Opširan dosta. Ako ćemo iskreno... On je kargo vozio. Ako ćemo iskreno, ja sam se bavio dugo ugostiteljstvom. A onda sam mog dobrog druga menjao ponekad kad on nije mogao da taksira, onda sam ga menjao i ja. Šta znači, bio sam divljak? Pa što znači jesi i nisi. To je gore nego da si krao struju. Gore nego da sam krao struju. Tako da sam par puta, ili dva puta. Do aerodroma, do aerodroma, samo stranci. Da, kratko, jedno dva puta i eto tako uzem neki dinar da se preživi i eto, to je to. Izvinjavamo se tim ljudima koje si vozio, verovatno je cena bila... Ne, sve je bilo kako treba. Zato što sam ja ušao u vozilo koje je bilo taksi vozilo. Ja sam samo vozač se zamenio. On je imao tablo, ali imao broj. Da, imao sam i broj, sve. A bio je čovek koji je vozio pre podne i ja popodne. E, onda je sve jasno. Onda je sve to ispravo Indici u Americi. Vidiš, i Peja se spremao za taj indijski moment. A da vidim kako se nalazite u drugom pitanju. Peju je tužilo dvoje pevača. Tužilo. Da, da. A, on viče da da stavim mjesto. Ne, pa ako je rekao da... Da, da. Peo? Čekaj. Šta misliš, zbog čega su mogli da ga tuže ljudi? Ma ne znam, ja sam sad po njemu. U emisiji loše najave na veseljima. Pošto vidim da klima, ja sam to tako shvatila. Pa ti veruje da... Jedan od tih pevača je sigurno pevačica. Obzirom da svi znamo da mu je to bivša žena, možda ga je ona tužila za neku alimentaciju i nešto, to je jedan. Dobro. A ovaj drugi možda nešto u saobraćaju, pa slučajno ispod čovek pevač. Peo? Aprilili. Pa niko ga nije tužio. Pa vidiš kako... Naivno. Pa počeo je da glavom onako da pokazuje. Ja kažem, ajde da se solidarišem. Imamo šalu. Natiša kako brani svoje stavove. Dobro, svaka čast. Imamo pravo na šalu. I treći, bivša supruga Zlata mu je pevala na svadbi sa novom izabranicom Draganom. Pa to ne znam. Jel ti liči to da se desilo, Ilda? Pa neka liči. Što da ne liči? Ja Zlatu mnogo volim, pozdravljam je ovom prilikom. Tako da što da ne... I ona je nekako laf meni, ne bi me iznenadilo da je to bilo. Da, isto. Pravo da vam kažem. O toj ženi, stvarno, posle jednog intervjua, kada ona priča kako se rade te svadbe, koliko je to teško, mi svi mislimo, samo gledamo one isečke kad njima padaju 500-ke, one ljubičaste u evrima. I ljubomorišemo malo. I kao, jo, vidiš što oni mlate lovu, a niko ti ne kaže da oni dođu u petak popodne i do ponedeljka ujutru spavaju samo po 2-3 sata, dođu u sebi i da se to ozbiljno radi i da to u vreme kad su oni se bavili tim poslom nisu postojali ovaj kafanski podsjetnik gde ja mogu da budem pevačica samo da znam da pevam, jer svi tekstovi su ti tu, čitaš s telefona i to. Ne, morao si da znaš šta ti, kad ti gosti poruče pesmu, to je ogroman broj pesma koji si morao da znaš. Fizički veliki napor i pritom su ljudi dobijali lovu samo oni koji znaju da pevaju. Tako da ja iz tog razloga mislim da je ona jedan veliki šmeker i car i baš zbog toga ja, na primjer, bi isto to uradila, nego ja nemam bivšeg muža koji se ponovo ženi, imam samo ovog mog sadašnja. A glas? Ni glas. Ja sam 8 puta na akademiji polagala pevanje. Stalno su mi govorili da ne pevam prepeve. Oni, na primjer, imate songove iz mjuzikla koji smo mi naučili na engleskom, na primjer, iz Kose, Daj nam sunca. I sada ja to pevam nešto svoje. A čovek, moj profesor, on svira na klaviru i ja treba pevam neki tekst na srpskom. Ja to sve izmišljam. Prvo ne znam tekst, drugo ne mogu da ubodem melodiju. Moj suprug meni kaže nemoj da pevaš danas, nema je divan dan, deca će pogrešno da nauče. Toliko o mom muzičkom talentu. To jeste jedan defekt za glumca, ali ja sebe nikad nisam videla u mjuziklima, tako da mi to i nije nešto što mi nedostaje. Više mi nedostaje ovako što bi volela da pevam po nekim veseljima i to da ja malo isto uzmem mikrofon i da isto... Da, ali ti i ja imamo momente kada mi pevamo i na televiziji. I nije nas sramota. Ne. Pa to je super. Onda možete i sada zapevati. Pa ne mora danas. Trebaju mi ovi gledoci. Mogu to da ispričam. To je jedna jako fina priča ovako, kao može se reći anegdota. To vole da kažu ljudi tu reč anegdota. Gostovali smo zajedno u jednoj emisiji, Ivan i ja. I između ostalih, na početku emisije smo pomenuli
našu veliku pevačicu Lepo Lukić. Ona je sedela ovako u jednoj fotelji, naravno bez obzira na njene godine. Ona je žena stigla na vreme, našminkana, spremna, čeka da počne snimanje. I bend se upevavao, usviravao, kako se već taj termin kaže. I ja sam uzela mikrofon i pitala tog pevača benda, pošto ja jedini duet koji znam, to je ono Lipe Cvatu. Lipe Cvatu. Vesna Zmijanac i... Jorgovani. Znaš da je neko drveć? Da. Jorgovani. I počinjem, prvo peva taj dečko i oni meni kažu koji je tekst, onda počinjem ja da pevam, završim i to ja priđem lepi. Priđem lepi. I pitam je, kako vam se dopada? A ona žena kaže, pa ne znam, sine, izgleda ti danas nije dan. Ja kažem, lepa, zezam se, ja uopšte nisam pevač. I ona kaže, jao, dobro, ja sam mislila ti stvarno hoćeš da pevaš u ovoj emisiji, ovo je katastrofalno. Tako da mi je rekla ova žena da... Ali bila je onako, sviđa mi se što je šmekerski rekla da to ništa ne valja. Rečenicu, možda ti danas nije dan. Meni je posle emisije za pevanje rekla da sam fin dečko. Da, fin si dečko. Tako da je to kompliment. Meni je rođendan u decembru, ja mislim da se tek tad nešto budim. Stavi glavu. Svaka žena je lepa na svoj način. E, mi smo se dogovorili da se zbunjujemo. Svi imamo negde ono nešto zacrtano u životu. Nije april ili ne, možete se duriti. Ilda, koliko te interesuje, na primjer, kada se neke ozbiljne stvari, kada su te pitanje dalje izbacivaju nove pesme, čega god, da se konsultuješ, na primjer, ili da pročitaš horoskop ili astrolog, numerolog, jel voliš onako konsultacije te vrste? Ja, dobro si. Kada su neke bitne stvari u pitanju? Pa ne znam, ja nekako to po svom osjećaju idem. Ja tako ne, ja i generalno sam tip koja, na primjer, meni je rođendan u decembru, ja mislim da se tek tad nešto budim. I tad krećem da snimam neke pesme i tad ulazim u neke svoje planove poslovne. Eto tako, to je taj neki period koji kod mene valjda je očigledno dobar, šta znam. Ali imala sam, na primjer, i taj moment, sećam se da sam, da mi je astrolog jednom prilikom rekla neke stvari da bi kao trebalo taj datum je dobar bio za nešto i tako dalje. Eto, to sam jednom tako nešto poslušala, ali ne vodim se time slepo. Prosto ja to po svom nekom osjećaju. Pošto ti ne vodiš time, mi smo ti malo pomogli, pošto znamo da ti sleduju, mislim, bitne stvari u životu. I mi smo konsultovali našeg sjajnog numerologa, astrologa i tarot tumača da nam kaže šta je to bitno i zanimljivo za Ildu u narednom periodu. Da, čujem. Ilda, 837 devetka, potpuno jedan duhovan tip. Da, potpuno, potpuno. Ne samo zato što je devetkica, nego zato što je prosto sve u njenom rodnom kodu, da nije pevačica i da nije umetnica, bila bi fantastičan trgovac. Prosto ne vidim Ildu da će biti kao tata, ono što se kaže, do poslednjeg dana života. Može, naravno, talentovana, ali ne, gledaći ono čega se živi. Zato što će sve što bude starija, više želiti da putuje, više će zanimati duhovne teme, više će biti da li u religijskim okvirima, da li u astralnim okvirima, ili će to biti neke nevladine organizacije i tu će odraditi ovaj humanitarni rad. A ove godine posao i narednih pa 3 godine, znači godina 23., 24., 25., sve to stoji u kodu. Samo onako što se kaže, zapni, budi odgovorna, Ildice, i njim bit će i posle, i pare, i putovanja, i svega u izobilju, ali mislim da ćeš u toj svojoj sudbinskoj godini u devetki, isto kao mnoge devetke, praviti velike, velike odluke i donositi, završavati, tačnije, sa nekim delovima i oblastima svog života, kao da ćeš staviti tačku, staviti negde onu u arhivu i okrenuti drugi list. I mislim da ćeš se baviti nekretninama, jer imaš mnogo dobar kod. Znaš. Ali u kojoj godini to nam je... Pa ne, 3 godine naredne, posao. Yes, tako, da. Dobro, to je okej. Okay. Imam taj svoj biznis plan, što bi rekao moj... Imaš humanitarni rad, bavljenje nekretninama. Dobro, to je sve lepo. Pa ti lepo rekla. Pa jeste, eto, hvala. Eto. Okrećeš ta novi list, znači... Dobro, super, iz njenih usta u Božije uši, hvala lepo. Sviđa ti se? Da. Baš fino. Ja uvek tako slušam i kažem samo da ne čuje. Ako kaže pazi se nečeg, ja već vidim onu krajnju crnu. Dobro, ali to nekako, ma ne znam, ja ne mogu da... Nisam taj tip koja tako to upijam te informacije. Pogotovo loše, da ti neko nešto kaže i sad kao ti živiš u paranoji, ja svaki dan nešto će mi se loše desiti. Ne mogu tako. Ne živi se tako, prosto čovjek mora da živi punim plućima, sad...
Svi imamo negde ono nešto zacrtano u životu. Ilda, čuli smo otprilike šta će biti u narednih 2, 3, 4 godine. Biće posao, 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 humanitarni rad, a ti si sad i u poslu i radiš i čak i iz ovog divnog šova moraš da ideš. Nažalost, bilo mi je divno u tvojom društvu ovde. Hvala ti što si me pozvao, hvala ovim dragim ljudima koji su bili ovde danas sa nama. Tako da eto, družit ćemo se opet, Bože zdravlje. Posao ne može da čeka, čim Plašic. Bude bilo nešto novo, naravno mi to očekujemo ovde. Imaćemo kod nas razloga nego šta. I samo da dam jednu informaciju da ne ode Ilda, a da nije znala. Dobro. Nije mi pevala prva žena na svadbi druga. Okej. Okej, onda je dobro da znamo i to. Natke, kakva si mi ti sa verovanjem u horoskop, astrologiju? I... Ja verujem u ljubav. U ljubav? Verujem u ljubav, verujem u Boga. U Boga? I u ljubav. Da. Ajde da vidimo šta naša draga Vesna kaže kada si ti u pitanju kakve su prognoze, da znamo. Samo da pozdravim Vesninog sina, on je jedan fantastičan snimatelj, mnogo sladak dečko, zgodnjika, ovako mali bucko, ali meni se to sviđa. Tako da eto, ovim putem da pozdravim. Ako nas gleda, da. Ako gleda ovo emisiju. Da, a Vesna sad gleda sigurno. Ajde da čujemo Vesnu. Nataša DNK, rodni kod 721, Kec. Otprilike ove godine završava sve porodična pitanja, nesređena pitanja, nezavršene priče, tako da cijela ta porodična priča će se srediti i završiti pa tu do jula meseca. A novi početci tek od 2026. 27. to je njena godina kada će moći, jer vidim da je očišćena karma, mi to zovemo, znači završila sve što je bilo bitno i zacrtano životno, ali će definitivno od 47. 8. godine one imati nove početke i okrenut će život bukvalno iz korena, okrenut će ga na glavačke, jednostavno velika, velika promena će joj biti i tada. Ako planiraš bilo šta da kupuješ, Nataša, prodaješ, možeš to još da uradiš u ovoj godini, da ulažeš u nekretnine, da podižeš neki kredit, razumeš da se radi nešto po pitanju novca, finansija, da, dobra ti je energija sedmice sve do tamo, pa do decembra meseca i onda stop, čekaj 26. Znači, sve mi se okreće, rađam se, ponovo se. Ili sad ili čekaš 26? Ne, od 47. godine, to je znači za 19 godina. A žena gleda daleko, svako je čast. Jer koliko ja sad imam? Koliko sad imaš? Ako ja sad imam 22, od 47. E, nismo se dogovorili da se zbunjujemo. Pa dobro, da, nisam planirala ništa ovako da ulažem. Ja se ne bavim biznisom, nemam te nikakve neke biznise. Ali ja bih razmislio sad. Pa dobro, ajde, vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Ali lepo je čuti, mislim, kad su lepe stvari u pitanju. Pa lepo, evo vidiš, znači imam taj preporod jedan. Jeste. I to je to. Važno je da u životu imate preporode, to znači da ćete onda što duže živeti. To je zapravo sve preporoda. Tako je. Tako je. Kada smo kod ovih zanimljivih reči umotvoreni čega već, da čujemo šta je Vesna i Pej rekla, da li treba da obrati pažnju na nešto, da li će se desiti neki nov početak, kraj ili ajde da vidimo da ja ne pametujem previše. Zoran Pejić Peja, rodni kod 423, devetka lični broj. Pomako, Zoran je svašta preživljavao i to sam kad ostane se presliša šta se pokrenula, koja lavina 2018. 2019. 2020. pa je bio i nastao blok. Tako da će od karma pokriva karmu, pošto je on dete karme. Znači, devetka kad bude godina, to je 2025. E, tada ćeš, Zoki, Pejo, završavati sve ono započeto iz pobrojanih godina, naročito na poslovnoj liniji, finansijskoj liniji, bračnoj liniji ili ti emotivnoj liniji, tako da nije isključeno sad u ovoj godini da mu se vraća neko iz prošlosti i da će oživeti neku ljubavnu priču iz prošlosti. Ne mora da znači da je bila bračna prošla priča, ali može da znači i neka simpatija, negde da je bilo hemije, ali se nije odradilo ili je on bio malo oženjen u tom periodu ili ona malo udata, tako da se iznalaze u ovoj godini. U godini 25. je njegova
devetka ili ti sudbinska godina, e, tada ćeš, dušo moje, završiti sve papire, dokumentacije oko neke nekretnine, oko, tada ćeš rešavati sve i gde ćeš živeti, možda ćeš se i preseliti u međuvremenu, ali nemoj da žuriš pre 25. do polovine 26. tada je dobar period. U sudbinskoj godini, obično, mnogi brakovi pucaju. Mnogo se rađaju nove veze, a mnogi se vraćaju na neku staru priču. E pa ja, na sreću ili na žalost, vidim Peju u tako nekoj staroj priči. Uz dužno poštovanje, svašta je moguće kad smo u sudbinskoj godini. Vesno obožavam, prvo moram to da kažem. Drugo, moram da priznam da sam čovek koji jako ima veliki krug prijatelja i evo, kroz ovu situaciju koju sam prošao, ja sam shvatio da stvarno imam ogroman krug prijatelja. Ali i shvatio sam da dosta mojih bivših devojaka su se javile i bile uz mene u tom trenutku kada je trebala pred operaciju. Tako da sam zbog toga jako srećan. Ja sam srećan da, što kaže naš narod, nijedna vrata nisam zatvorio stražnicom, nego sam zatvorio rukom. Tako da, eto, to je plus. To je plus. I brak je za ljude i razvod je. Tako je, to je sve normalna stvar. Međutim, ja fenomenalno se slažem sa mojom sadašnjom suprugom i funkcionišemo kao jedno. Tako da, nikad se ne zna u životu. Pa tako je. Nikad se ne zna, ali ajde, vidjet ćemo. A kako zovemo generalno bivše ljubavi? Su to prijatelji, prijateljice, drugovi, drugarice ili ih baš zovemo bivši momak, bivša devojka, bivše šta god? Pa ne, zovemo ih po imenu. Da. Po imenu? Tako, kažemo ko se kako zove. To mi je previše official. Ne, zašto? Svi ti bivši koji su bili bivši, oni su ostali bivši. Naprimjer, ja to ne volim da se vraćam na te bivše. Dobro. Nego jednostavno promenim im to bivši u ime i onda mi je, eto, mogu da kažem da, evo, jedna Jelena je se javila koja je bila bivša, koja se javila i koja, eto, mi je rekla, eto, nismo se čuli dugo, ali ti želim puno sreće. A to je lepo. I da znaš da smo uz tebe i da mislimo na tebe i tako dalje. Jako nam je žao što te sve to tako potrefilo i snašlo. Tako dalje. Tako da, eto, to je to. Ne znam, ne sviđa mi se to ni po imenu kad ih zovemo i ono kažu da te podgrejane hrane, sarme, šta već, da to ne valja, da to nije isto kad se jede kad treba, tako da bivši neko ostanu u prošlosti. Tako je, bivši neko ostanu bivši. Čekaj, samo pitaj, Nataša me ovako gleda nešto ozbiljno. Očekuješ sve vreme da ću nešto pametno da kažem, pa se fokusirali ili šta? Ne, razmišljam kad ću tačno da popijem kafu. Znaš i od kad sam ja tražila? Što ne piješ kafu? Pa ne, zato što mi je ovo tu voda. I vodu sam popila. Izgleda sam dobro ručala. I vodu sam popila. I sad mi je potrebna jedna kafica. Ja bih zamolio, drage kolege, treba nam jedna kafica ovako. Da, evo, unećemo. Ali dok se to ne desi, ali te moraš da ostaneš na mesto. Ne znam koliko ste imali vremena od vaših obaveza da pratite sve one aktuelnosti koje su se dešavale u gradu. Ako niste stigli od vođenja emisije, oporavka, predstava, mi smo u minut dva vremena onako spakovali sve ono najzanimljivije što se dešavalo u Beogradu i Srbiji i gledamo sad svi zajedno pa komentarišemo. Pa mislim da sam spreman da budem domaćin prijateljima i nekim ljudima koje poznajem dugo godina i imamo naš orkestar. To se već i dešava po raznim nekim drugim kafanama, ovako samo imamo bazu. Prvog svog klovna sam naslikala zapravo pre nego što se moja ćerka rodila. Imala sam potrebu i želju da iznad njenog kreveta bude nešto što je veselo. Kad sam prvi put kročila u cirkus Medrano u Kikindi, ja sam se zaljubila u klovnove. Ja ne mogu da verim! Čekaj! Sa mašticom! Ovo su otprilike aktuelnosti koje su obeležile dan za nama.
Nataša, u emisiji smo. Dobro. To fanovima odgovaraš. Da, da. Da, lupaju lajkove. Imali smo zanimljive komentare na ove aktuelnosti. Šta nam je najzanimljivije? Je li to Vesna Čipčić i njena... Pa uvek je najzanimljivije ovako kada je subotnje popodne Dara. Tako je. To je uvek zanimljivo. Ja volim da se vikendom popodne relaksiram. Ne volim neke ozbiljne stvari koje me opterećuju, nešto što moram da mislim, nego volim ovako da mi duva promaja kroz glavu. Slažem se. Dara mi je definitivno totalni hit i dopada mi se elegancija njenog sviranja. Umetnost, to je umetnost. Umetnost, to je umetnost. Dobro, sad meni se dopadaju neke druge stvari, više ovako tehničke. A meni se više dopada taj stav prema životu, koji kod nje jako cenim, zato što je ona jedan ovako čovek koji emituje neku dobru energiju i uvek voli da se, možemo slobodno tako da kažemo, zevzeči i meni se to jako dopada. Jer to mi je blisko. A vizualno, ali ti sviđa kako izgleda? Prozivaju da se operisala, da je radila ovo, da je radila ono, ili ti ovako iz ženskog ugla? Jesi ti sećaš spota Košava sa Dunava? Naravno. Pa misliš da se nije operisala? O ništa. To samo zli jezici bi rekli da ona bilo šta radila. Nadima je onda nešto, sigurno. Ko mene. Mene voće nadima, zato ja voće ne jedem. I sad kod tebe stoji ovo voće i ja sam morala da uzmem i više sad kako sam otečena u emisiji. Uzmi slobodno, imamo avokado iz naše bašte ovde, slobodno. Ne, neće više da se nadima. Neću. Kafa dobra, isprozivala si na suživu emisiji, dobila si kafu. Pozdrav za organizatora ovde, tvog ovog finog mladića koji je ljubazan, trči dosta, kasno se seti, ali ispuni sve što je obećao. Legenda kaže da nas Nataša do kraja emisije neće prozivati. Ali to je legenda, Natke, a legende nisu istinite. Da, nisam. Ako sam nekog nešto prozvala? Ne. Nisam, samo sam rekla za ovog dečka organizator. Ne, nego prozvaš, kaže da kafa stigla posle sat vremena. Kako sam ja domaćin, ako kafu donosim posle sat vremena. I to ladna. Hoćeš da nastavim? Obično se kafa daj kad treba da pođemo kući. Da, Pejo, ali posle torte, a ovde torta bila nije. Što ne, znači da biti neće, ali dok naše vredne kuvarice spremaju tu tortu, mi imamo jedno jako zanimljivo pitanje, Pejo, i za tebe. Dobro. Od naše koleginice, pa da čujemo šta je ona pitala, šta nju interesuje. Čime ga je Zlata Petrović osvojila kada ju je prvi put upoznao, kako su se upoznali, kako izgleda taj njihov prvi susret? I ono što me posebno zanima, koje pevačice sa naše estrade su ga odbile? Pozdravljam Ljilju. Da. Obožavam je, volim je, tako dalje, tako dalje. Što se tiče, pa vidi, to je 22 godine prošlo kada smo se mi venčali. Znači, 23-24 godine ja... Odnosno, Zlata i ja nismo zajedno. Zlata je lepa žena, zgodna žena i puna je bila seksibilna. I to je u stvari bila stvar koja je mene privukla. Eto, tako kratko. Ali posle 22-23 godine treba se i setiti. Pa dobro, kažu da se te lepe stvari uvijek pamte. Pa slažem se da se pamte, ali se dosta toga pozaboravlja. Desi mi se da na... U ulici sretnem osobe, neke s kojima sam bio dugi niz, dajde, meseci, dva, tri meseca budem, i ne prepoznam. Učini i vreme, promene se ljudi, ali stvarno, promene se ljudi i onda ti u stvari, moja sestra živjela u Kanadi i danas dani, ajde, živi, ali dođe ovde. I kada je došla posle nekih, ajde, 18 godina, samo tri mladeža, ona koja sam pamtio u detinjstvu i onaj lik deteta koji je nestao, stvorila se jedna žena koja je imala ta tri mladeža. To je drugačiji vazduh u Kanadi, znaš? Nije, nego starimo pa se menjamo. I onda treba i to popamtiti, treba zapamtiti i sve to. Ja sam na početku emisije, nego skroz mi nekako razgovor odveo u nekom drugom pravcu. Prosto gosti su takvi kakvi jesu zanimljivi. Najavili smo da je danas 1. april, dan šale, svetski dan šale, kako već to ima. I razni narodi i narodnosti imaju svoje ideje kako je krenuo taj dan šale, gde, šta je označavao. Koliko Koliko generalno vi cenite, volite to dan šale, ali se šalite samo na 1. april kao šta god da je u pitanju, pa kao april ili generalno imamo tu šalu u sebi?
Ok, pitam te, Nataš, pitanje je glupo kad ste u pitanju, ali kao hajde, ja se pravimo... Da, pa ja generalno živim 1. april i kad to želim i kad to ne želim. Tako da, meni je to jednostavno negde odluka, izbor. Ja sam izabrala da život posmatram sa jedne tačke kroz ironiju i sarkazam. I onda naravno da je to sve smešno i zabavno i ja tako funkcionišem uvek. Generalno šale... Nije potrebno da bude 1. april, možda bude i... Koji god? Da. Generalno šale na svoj, na tuđi račun, je li volite jedno ili drugo ili mora da postoji neka... Kod mene ne postoji granica, zato što ja dozvoljavam apsolutno sve moguće vrste šala na svoj račun i onda to sebi dajem za pravo ako to dopuštam, da se i ja šalim na račun drugih. Naravno, uvek volim da procenim koliko može da se ide kad je taj neko, na čiji račun se šalim, gde je ta granica. Ne volim nikada da apsolutno uvredim nekog, povredim njegovo osjećanje, uznemirim ili bilo šta negativno proizvedem neko osjećanje u njemu, nego samo dok je to vrsta, dok je zabava, onda je sve u redu. Evo, čućemo tvoj odgovor, nego samo mi je dalo super šlagvor da vidimo sa jednim klipom ili videom na društvenim mrežama da li si povredila, uvredila ili šta već osjećanja, bilo čija ovom objavom. Nervira me, ušto me nervira, iskaču ovi neki kao klipići, pa kao, ranije kao petak večer, ja izlazim, kao, a sad imam decu, još što je teško, moram da im dam da jedu, moram da ih stavim na spavanje, oni kaže da se igram s njima, ne razumim zašto ti je teško da daš svoje deci da jedu, svoju decu, valjda to sve treba ti bude zabava i zadovoljstvo, da uživaš u to, ne da ti te, ili ti se izlazi, mislim, pa izađi, pa onda ti izađeš jednom i posle shvatiš da ti se ne izlazi, da si preumoran, kad izađeš, kad se napiješ i sutra ne možeš dođeš sebi i nije više da možeš s aftera na after pa na posao. To je to, otprilike, ukratko. Istina. Da, pa dobro. Generalno ne podnosim ljude koji kukaju. Jest. Znači, to jednostavno, smeta mi to strašno i opterećuje me, zato što imam potrebu stalno da pomognem. A imate ljude koji neprekidno, ti im rešiš jedan problem, oni počnu da kukaju nad drugim problemom. I oni večito nešto kukaju i kukaju i onda to generalno. A onda postoje podgrupe, šta ne volim da se kuka. Ne volim da se kuka da su ti deca opterećenje, kao što sam rekla u ovom klipu. Ne volim da se kuka da ti je posao opterećenje. Mislim, promeniš posao, nađeš da radi ono što voliš. Ok, nisu svi u mogućnosti da rade ono što vole. Ali nađi ono što ti je lakše od toga što si sad. Ako shvatiš, znači, da bi otišao u penziju, čovjek mora raditi 40 godina, valjda. Nisam sad sigurna tačno koliko. Sad, ako ćeš ti 40 godina da budeš nesrećen, a možda ćeš da živiš samo 42, 5, a možda, daj Bože, i 98, mislim, ćeš ti pola života da provedeš u kukanju. Tako da, eto, to baš ne volim ljude koji kukaju. A je li onda te neke stvari koje imamo da kažemo, koje su ozbiljne, lakše ih kažemo, saopštimo kroz šalu, ili kada bi, na primjer, ovim tonom nekom u lice rekla sve to, ako ti neko kuka, misliš da bi se ljudi naljutili? Ali neki istine lakše kažemo kroz šalu? Ja da ne govorim stvari ljudima u lice, ja mislim da bih ja bila evropski ko TV lice zaštitno u Americi, mislim, BBC-a, CBS, ne znam čega. Ljudi ne vole da čuju istinu. Ljudi ne vole da čuju istinu, ljude to vređa i dosta je popularno da se stvari, znači, ja izgovorim za nekoga da je neotesana seljančura, a to su u stvari, to sam danas baš videla na Instagramu, fantastičan je to, Winnie Pooh ovako razgaćen sedi i kaže ona je neotesana seljančura, a onda Winnie Pooh u odelu, onaj crtani lik, kaže ona je izuzetno konzervativna osoba. Znači, potrebno je tako ipak malo pakovati u neke folije. E sad, to je stvar treninga, a ja nisam poznata po tome da volim trening. Tako da meni ne pada na pamet da treniram, ja ću i dalje govoriti ono što mislim, jer mislim da sloboda je u stvari ono što ima najveću cenu i što je u stvari najveća sreća, biti slobodan. Peo, kada su i šale i te istine u pitanju, kakve su to? Volim da se šalim, volim da primam šalu i na svoj račun. Kao što je Nataša rekla, odaberem ljude onako po meri. S kim mogu baš da se šalim dobro, a s kim ono, vidit ćeš da ti u stvari se možda malo ljutne. Jako pazim da ne povredim ljude,
jako, jako pazim da ne povredim ljude. I ovaj, volim društvo, volim prijatelje, volim tu pozitivnu energiju. Moje razmišljanja su da trebamo što više da se smejemo, da trebamo što više da pišemo o pozitivnim stvarima, da počnemo da zanemarujemo malo ove neke crne teme, da ih nekako bar malo sklonimo sa strane, da počnemo da pišemo o nekim lepim stvarima, da pričamo o nekim lepim stvarima. I evo, ja kroz moju emisiju čuvam narodnu muziku, uvek imam jedan poklon. Kad neko dođe prvi put kod mene u emisiju, ja kažem, imaš poklon od mene, a on kaže, koji? Hvala. Ja kažem, EPP. Ne. Tako da se uvek našalim pozitivno i gledam da ne povredim nikog. I smatram da život treba da bude duhovit, treba da bude pozitivan, trebamo da putujemo, trebamo da uživamo u životu, trebamo mnogo što šta pružiti jedni drugima lepoga. Spomenuo si poklon, a mi iz nedelju u nedelju i ovde u našoj emisiji i posetioci portala Espresso RS imaju poklon od naše drage koleginice Milice Opasnice u vidu kolumne, a ono što ja nudim svojim gledocima jeste svake nedelje pogled na ovo fenomenalno telo, pamet, mozak i sve ostalo što ide. Milice, dobar dan, dobrodošla, kažu da se ovde najlepše slikaš. Dobro ti meni Moram došla. Moram da ti kažem nešto pre nego što sednem. Ajde. Malo pre su mi rekli da rating skače kad se ja pojavim. Hajde onda da nastavimo da skačemo. Nije april ili nemoj mi se duriti, videla sam ti facu odmah, šalila sam se. Milice, poznaješ moje dragije goste, da. Mi smo se to ovako udobno smestili. Dosta tema smo i obradili, ali sam ostavio ovaj moment da ti, kada stigneš da pričamo i o tim šalama i opšte narodnim veseljima i svim onim momentima koje nas čine srećim i uveseljavaju, pa si se tom temom, čini mi se, bavila i yes, u svojoj kolumni. Tako je. Dobro, svi znamo da je danas svetski dan šale i da danas će svi smišljati neke smicalice, šale drugim ljudima. E sad, mislim da će više tu biti oni koji se ljute nego što će se smejati, jer obično je tako. Evo, ti si se malo pre umalo naljutio na mene. Što umalo? Jer se vrlo naljutio. Znala sam. Dobro, nećemo onda više tako da se šalimo. Da. I baš sam i u kolumni pisala, često sam razmišljala o tome kakav je u stvari srpski humor. Kakav je humor nas Srba. I došla sam do toga da u stvari mi smo ono najcrnje od crnog. Jeste. Najcrnje. Znači, svaka muka, koja god muka da ima u našem životu, onda nekako gledamo da se našalimo na to, da nađemo neku smešnu stranu te naše muke ili šta već. I neretko te šale koje zbijamo su one kao, sad ću da plačem, ali od muke. Pa da, pa imamo, plačemo od muke. Da. Ali ovo sad imamo prilike da vidimo zapravo i kako izgleda kolumna na Espresso portalu. Da. Tu pričamo sad nije muka, nije šala, nego je vašar, koji čini mi se da je poslednjih nekoliko godina postao ultra, opet nešto zanimljivo i lepo i šabački vašar. Da, videli smo malo pre, to sam i na društvenim mrežama pronašla, naša pevačica poznata, kraljica vašara Vendi i njena plesačica. A što je najgore, nije bila njena plesačica, nego to je bilo, sama došla. To je bilo posebno unajmljena žena koja je imala tezgu da pleše. Da, da. Tako zove. Tako, da pleše, da, mislim, ono prvo kad da igra. Kažeš blago gluvima i slepima, ali nije problem, mislim, neko i to voli, čim je očigledno je pun šator. Ne kažu džabe opasnica. Tako da, da. Dobro. Mene u principu, kada sam videla taj snimak, prvo oblio neki hladan znoj, zato što sam pored videla jednu srećnu porodicu, tatu sa pivom, sad možemo i da vidimo, ja mislim da... Tata sa pivom, mama koja ushićeno gleda čovjek koji pada. Pa dobro. Pa porodica, dobro. Ali to se dešava jednom godišnje kad je šabački vaš. Da, ali vidiš da imaju porodice. Evo. Dobro. To spada isto u red šale, zabave i svega onog što prosječno, da kažemo, Srbina čini sreće. Tako je, tako je. Muzika, alkohol, porodica... Porodice i žene. I žene, podrazumeva se. Koje to čine samo još lepšim, može se reći, na ovom snimku. Sad mene od uvek zanimalo kako da
mislim, kako su vašari postali ovakve manifestacije? Ne znam, ja se sjećam kada sam bila mlađa i išla sam na vašar baš u Obrenovac, to mi je blizu. I tu smo mi išli da kupujemo nešto jeftinije u garderobu i da pojedemo pljeskavicu, da se prošetamo glavnom ulicom. Ajde, malo vidimo, tu su bile velike zvezde nekada koje su nastupale. Ali sada je sve postalo kao, ajde da se smijemo, pogledaj kakvi nastupaju, pevaju, šta se ovo dešava. Kad je to sada postao takav vašar, nije više ono... Pa i ne, isto nekada kada se, na primjer, da neki izveštaj sa nekog festivala muzičkog, isto se piše o tome ko je komponovano, a sada se, na primjer, piše o tome kako je na vašaru. Tako da, u stvari, vašar je, sve prati trendove, tako da i vašar. Jo, meni se vašari sviđaju, ja volim vašari. Sam naziv vašar. Tako je, vašarište. U stvari, širok pojam. Sve možeš da doživiš, sve možeš da vidiš. Možeš da vidiš od velike zvezde koja će da peva na vašaru i do, ne znam, eto, nekog ko će da se napije i da uzme i da se skine i da igra sam. Ne mora da bude ni plaćen. Tako da je to u stvari vašar. I vašar je, ja mislim, neki ventik gde mi odemo, gde se provedemo jako lepo i gde uživamo... Može, mislim, ovaj snimak, na primjer, je to vama smešno ili je tužno? Pa vidi. Ili smo to mi nekako? Ja bi to formulisao kao vašar. Ima svega. Ne bi ni rekao ni da je smešno, ni da je tužno. Nikog ona nije ugrozila zato što je igrala i što je onako izgleda. Svaka žena je lepa na svoj način. Neka manje, neka više, ali... Ali je svaka žena lepa. Tako da, zašto da ne, ako je u današnje vreme, evo da ti objasnim, pre su šatori bili puni, restorani, kafane, sve to bilo jako puno, svi su pili, jeli, družili se, pričali i tako dalje. Sad ljudi komuniciraju, sede jedan pored druga, druže telefon i kuckaju, ja tebi, ti meni. Nažalost, je sve to otišlo tako. I ja baš zbog toga se divim ovakvim vašarima i divim se onoj porodici koja je sedela u ćošku da ono dete može da bude živo. Ali mislite li da je stvarno okej da se dete povede, na primjer, tu gde su... Jer znate i sami šta se sve dešava. Na primjer, videla sam i snimak gde se te igračice i ližu i stavlja im se novac gde ne treba da im se stavlja. Pa dobro, ako ovo prvo što si navela, nisam baš pristalica toga da to deca gledaju, ali sam pristalica da deca vide i ovo. Zašto da ne? Od ringe, ringe, raja, pa sine vidi i ovo. Još za koju godinu te to čeka da i ti jednoga dana dođeš sam sa drugarima, popiješ i da uživaš. Ja verujem da kad su porodicu pitanju, da su možda oni porodično krenuli i na ringi špili, na šećernu vunu i na sve što ide, svratili onda tu na ručak ili nešto, možda svi ožednili. Desio se program. I desilo se da isprate taj kulturno-umetičko-zabavni program. Tako je. Mico, jel imamo još nešto što ima veze konkretno sa vašom šalama? Evo, Nataša je, na primjer, vodila jednu zanimljivu emisiju gde smo mogli da vidimo različiti soj ljudi, ajde kažemo većinu naše Srbije i njihov humor. Kao što sam malo pre razgovarala sa Ivanom, znači ja nikada nemam lošu nameru. Ako ti kreneš da se baviš, ako ulaziš u razgovor sa lošom namerom, ako ulaziš sa idejom da ćeš nekog da omalovažiš, uvrediš, povrediš, to ne može da ti donese ništa dobro. Zato je uvek dobar taj smer da ti situaciju napraviš smešnom, a ne same učesnike. Eto, to bi bio moj neki ovako dobronameran savjet. Se naljutio neko u emisiji na vas? Iva, jako je važno slušati sagovornika. Zato se sagovornici na mene ne ljute. Znači, ako ti neko nešto kaže, ti procesuiraš to, obradiš tu informaciju u mozgu i odreaguješ na nju. I onda ne postoji mogućnost da dođe do nesporazuma. Eto, to je... To je recept za uspeh. Da čujemo šta naše dragi javne ličnosti kažu povodom šale, da li vole da se šale na svoj, na tuđi račun. Ja volim da se šalim svaki dan, tako da nije mi 1. april ni po čemu posebno. Volim šale i volim da se našalim, naravno, sa meni dragim ljudima. Ne mogu baš sa svima, zato što ne znam kako bi ko reagovao, ali naravno uvek volim i sa decom i sa prijateljima da napravim neku pošalicu tog dana. Iskreno probali su, ali to kod mene ne pali zato što su uglavnom bile glupe fore. Znaš.
i prvog i drugog i trećeg, ko zna kog datuma su me prevarili. Ali šta da radim, život mora da bude ponekad i prevara i ja život živim, varali, ne varali, ja ne varam. Je li imate onu varijantu, Nataša, pogotovo od tebe, ljudi očekuju, jao, ti si glumica, svi smemo ispričati foru neku. Glumac budi smešan. Jeste, imaš tu varijantu. Pa, da, ima. Ali si spremna da uvek budeš smešna? Ne, mi to ja radim samo kad se meni radi ili kad me dobro plate. Pa da. Peo, ti kako si pitanje? Kao, jao, šarmantan si, na Teo si provodiš. Odgovor je isti, šalim se. Radio sam neku svadbu u Parizu. Kao što znaš, poznato je da tamo kreću svadbe od nekih 11-12 sati popodne. Ali ti već u 10 sati si u sali, dok doručkuješ i tako dalje. I sad, posle svakog dobrog jela, čoveku malo padne ono metabolizam, malo bi se ono umirio, da ovari i tako dalje. I prilazi jedan od gostiju i kaže meni, šta si se bre uozbiljio? Mislim, o čemu se radi? Ja tamo na televiziji, šta je sad? Što toga nema? Molim te. Ja kajem, o, izvini, molim te, nikakav problem nije. Ja ustoj, i nikakav problem nije. Prođe 10 minuta i ja opet u svoju ilegalu. Tako da jednostavno, za ono što si plaćen, trebaš poslušati i izaći u susret ljudima, jer jednostavno plaće si za to i to odradi i budi duhovit, budi šaljiv, budi smešan, budi interesantan, jer oni to žele. Ja znam da ste radio mnogo veselje i to najrazličitije i vrste u silnim nekim zemljama, ali verujem da sad pogledat ćemo jedan snimak da na ovakvom veselju, konkretno venčanju, nikada nisi prisustvovao. I živjeli su srećno do kraja života. Da li je moguće ovo? Da nisam. Je li ovo smešno? Nisam. Je li ovde malo, je li smo prešli taj malo moment šale, super fora ili šta već? Pa vidi, ovo je prešlo sve granice. Ovo je crnje od našeg humora srpskog, koji je poprilično crn. Tako nam i nije baš sve. Nataša, kako se tebi sviđa? Pa, šala ima isto karakteristike kao i pornografija. Sve je to pitanje geografije. Znači, u odnosu na to gde živite, nešto će vam biti smešno ili će vam nešto biti pornografija. Vi ako odete među afrička plemena gde svi idu goli, samo sa ogrlicom oko vrata, vi kad kažete go čovek sa ogrlicom oko vrata, na našim prostorima je odmah to asocijacija na nešto pornografsko. Međutim, u Africi je to potpuno drugačije. Tako i sa humorom. Ja ne znam odakle je ovaj snimak i da li je neko hteo da bude duhovit ili je stvarno poštovao neke neverovatne običaje svog naroda. Tako da, eto, moramo da budemo upućeni u potpunosti gde smo, šta smo i ko smo, da bismo znali da li je to... Čekaj, meni nešto samo nije jasno. Ajde, što ja pravim lapsuse, pa kao sebe pravim tim prvim aprilom. Ti si mi nešto mnogo ozbiljna kad pričaš o ovim temama koje su... Neozbiljna. Zato što je... Tema ozbiljna. Da, zato što je to jako ozbiljna tema. Humor je u današnje vreme nešto što je privilegija jako malog broja ljudi. Mi živimo u izuzetno teškom vremenu i mislim da je ljudima smeh neophodan, da im je bukvalno trebalo bi ga prepisivati kao neki na recept, kad bi to moglo tako da se uzima. Jako je stresno, jako je napeto generalno u celom svetu, ne samo kod nas, pričam na globalnom nivou. Tako da mislim da je ljudima jako važno i da je komedija kao tema nešto što je izuzetno ozbiljna tema i time treba ozbiljno da se... Jeste li vi nasteli skoro na neku dobru šalu? Da je neko stvarno znao da se našali, ono kao, Bože, plakala sam od smeha. Da, ja sam okružena ljudima koji su izuzetno duhovite i meni je dan u kome se dva puta ne nasmejem do suza propao. Ja sam se baš zasmijala ovo na početku emisije što ste Ivanu uradili. Meni je to izuzetno duhovito. On je odigrao fantastično, on je dosta talentovan, odigrao je kao da se ništa nije dogodilo, a onda kad sam ga zagrlila, shvatila sam da srce hoće da mu iskupi. Preznaja se. Stvarno je poverovao. Preznaje si sigurno. Dosta o meni, nećemo više o meni. Comi, ili imamo još nešto da kažem na ovu temu?
Pa ne, jer smo manje više sve rekli, smo objasnili. Da, ja. Da. E, dobro, onda ću ja, moje dragi goste, da stavim na slatke neke mukice, zato što se mi selimo sada u magičnu kutiju. Legenda kaže da nas Nataša do kraja emisije neće prozivati. Čapri, Lilili. Bili ste najjeftiniji. Da, nema nijedna recepta. Ništa nema. Da, ne. Mašu, molim te, donesi mi nešto za piće. Unutar se nalazi u izazov. Ide malo prase. I nalazimo se pored moje fenomenalne... Znaš što ovo asocira, ako nisi zapamtila kako se zove? Imate li stomak, to prvo da pitam. Nego imate fantastične snimatelje, kao što sam već napomenula u prethodnom delu emisije. Da. Želim i ovom prilikom da ih pozdravim. Pređimo na igru. Na što vam ovo liči? Na fioke. Ali ovako, kad malo bolje pogledaš fioke, pa kažemo, ovo je magična kutija 1/1, je li tako? Ovo je magična kutija 1/1. Ej, ajmo fioka broj 1, da vidimo šta se nalazi unutra. Unutra je neki predmet, možeš da vidiš. Jel gledam ili? Gledaš, uzmeš, izvučeš, pokažeš i kažeš na što te asocira, na primer. Ovo. Jel je to tvoja večita muka, ovo večiti problem i neprijatelj? Ovo je pakao. Uh-huh. Znači, ja ne podnosim ovo sve. Pravo da ti kažem, znači, na primer, sad, ajde, da ne čitamo moje brojeve, ali da vidimo okvirno koliko bi dara bila. Ajde. Znači, da vidimo. Stavi glavu. Ovako ide. Da, stavi glavu. I sad, znači, kao da imamo dve dobro, glave. Dobro, to je dara. Otprilike treba dve. Koliko imamo tu? Dve glave da si ima. 2 metra i 10. Dva metra. Koliko je ovo? 150. Znači, fali nam. Znači, 220 otprilike. 220. Daro... Znači, ovo očima ne mogu. To baci. Zapalit ćemo posle emisije. Sad nemamo protiv požare. Fiokica 2, da vidimo, verujemo da će da se obradeš. Oh, što je Fiokica? Aha, aha. Da li može Peja da nastavi da otvara ili sad ja, ili ja? Pa možete, imam nešto. Ovo je Francuska. Da sam, pa ovo je Francuska. Ja najviše volim te čuvene blecke. I to je prevara da su krempite blecke. Dobro. Ili kotorske. Ne. To je žena iz Beograda za vreme druga Tita. Dobro. Radila na Brijunima i napravila krem šnitu, jer se to tako zvalo. Dobro. Ta kuvarica. I to, a ovo je Francuska, kad ima šlag i ovo ili neko voće. Francuzi jedu tako. Dobro. Znači, to je žena poreklom iz Beograda. Mm-hmm. Mora u frižider, malo su se otopili. Ne daj Bože da ponudiš neko ko stoji pored tebe, ko ti omogućio. Ne, imaš svoju. To nije za mene, to smo hteli da iznenadimo i drugog člana, ali nema veze. Neka, pojedi sama. Ja ćemo zajedno. Pojedi ajde. Sama, ajmo. Ajde, ja ćemo zajedno, ajmo nemoj da... Pričaj mi još malo ovom. Znači, žena je beograđanka. Žena je beograđanka koja je napravila krem šnitu, taj čuveni krem od vanile i koricu dole od lisnatog testa. Inače, kolač koji se pravi kao krempita u Francuskoj izvorno. Ja ne volim kad ima puding. Ja volim krem. Ovo je krem. Ne laži, Ivane, gledaoce. Ovo je puding. Kupili ste najjeftiniju. A taman sam vam pohvalila magičnu kutiju. U to ime, vrati to. Ne sviđa ti se. Ne voli naš kolač. Hladna joj je kafa. Ja ne znam. Ima visoke standarde. Ja bih zamolio kolegi da smislimo neke slatke muke, da je kaznimo za sve ovo. Da ti kažem. Jedino što je odgovara ovdje u emisiji je snimatelj koga pozdrave. Bar nešto da imamo kvalitetno. Šta li imamo taj snimatelj i ja? To je tako intrigantno. Nećete verovati, brzo na Kurir sa Foto Plus video otkrivamo detalje. A dok to ne desi... Zapratite mene na Nataša Gzantijević na Instagramu, to je moj profil, da idem dalje. Jeste. Ajde. Ovo je uvek dobro. Zašto? Zašto? Ljude asocira plava koverta na kazne. Jeste. Mene plava koverta uvek asocira na onaj deo što ti daju u kešu. Jer ja sarađujem, kao i većina ljudi iz našeg posla, da. Ali o tome ništa ne smije da se priča na televiziji. Brzo zatvori i ne pričaj o tome. Unutar se nalazi izazov. A, izazov. Ja rekao samo u koverta. Izazov, čekaj da vidimo. Pitanje neko nešto. Ispričaj nešto smešno. Ovo je rečenica koja te najviše nervira, jel da? Pa jel da? Da. Da. Ali nećemo te nerviramo na današnji dan. Pređimo na... Da, ne volim da mi kažu glumac reci nešto smešno. Pa, ali jako glumac volim reci nešto smešno. Kada to su, glupe viceve obožavam. Isto, njih pamtim. Strašno mi se sviđa kada malo prase uđe u stan. Ide ovako zbunjeno, ide malo prase, i odjednom ugleda utičnicu.
I kaže, ko je tebe zazido? Eto, to mi je. To je meni smešno. Jeste glupa, ali smešno, ali to ću da zapamtim. Da, meni je to, na primjer, smešno. Isto. Da, a ljudi ne vole glupe viceve, tako da neću više pričati. Ne znam da ispričam vic. Mogu da vam odigram neki deo od predstave, ali znaš ti koliko... Ćemo da igramo one. Kako se one igra? Indijski ples. To moraš da treniraš prvo, pa možemo sledeći put kad budem došla da najavim premijeru za moju novu predstavu. A ja ću da igram. Koja se zove Kako sam se nadala, dobro se nisam udala. Nisam je u zagradi. Nisam. I to je radni naslov. Ali možemo da čujemo neki deo iz te predstave, nešto bilo šta da zaintrigiramo masu? Ne, možete samo da vidite koliko smo, moj kolega Peđa i ja, lepi. To možete da vidite sad na fotografijama koje ćete vi u režiji da pustite. Dobro. I to je to što bi bilo predstave. Evo sad ti prokomentariš i kako ja izgledam. Ja, vi izgledate fenomenalno. Ali imam još da otvaram. Još jedno imaš. Sad više ne gledam bele koverte. Sad znam da je unutra nešto. Da, kaže, da li misliš da si bolje vodila DNK od Natalije Simović? Od koga? Kao, to je fora. Da, ba, dobra, fora. Da, ali nije bilo loše. Da, da. Da, svakako mislim to. To ne mislim samo ja, to misli generalno i publika i to misle jednostavno svi, zato što je to neki koncept koji je meni blizak. Ona žena to radi na svoj način, ali jednostavno vi kada je neka emisija aktuelna i kada je nešto što ljudi gledaju, onda o tome počnete da slušate na pumpi, u kafiću. Yes. To se masovno komentariše. E, tako da ja nisam imala iskustva da se od kad ona vodi tu emisiju, ona masovno komentariše. I zato sam ja došla do zaključka, ne zato što sam ja gledala i pratila kako ona to radi, već jednostavno od vajba, od publike, nisam dobila tu informaciju da je to sada gledano. Ajde da ti ispričam, to smeješ. E, ali čekaj, ostani ovde, pošto moram Pejo da ugostim. Samo imam pitanje, je li ti žao što više nisu u tom formatu, ali si svesno pobegla iz njega ili se kaješ možda? Da li se kajem što više nemoj... Ne, jednostavno... Znaš ko, sad gradiš karijeru, imaš već druge angažmane, pojavljaš se u drugim serijima, a obično ljudima najlakše je asocijacija na tebe kad kažu Nataša DNK. Da, to meni prija. Zašto? Zato što postoje ljudi za koje ne kažu ništa. Jeste. Znači, kako da ti objasnim onaj što je radio onu emisiju na onoj televiziji. Tako da kad nešto radiš dobro i ako ti nalepe tu etiketu, nije to nikakav problem. Jednostavno, ja generalno u životu nemam problema, tako da možda me zoveš kako god hoćeš, samo mi plati piće. Može. U to ime piće te čeka, ti idi da spremiš taj deo koji trebaš da nam za predstavu ispričaš, a ja pozivam dragog druga i sad kako će ovo bitno da kažem, kolegu Pejo da mi se pridruži ovde. Dobro, dobro. Pejo, za tebe su 5., 6., 7. i 8. Ostalo je posteljina. Možemo i to da komentarišemo u garderobu, kasnije nije problem. 5. fioka je tvoja, znači 1, 2, 3, 4, ova je tvoja. Dobro. Da vidimo isto predmeti koji asociraju na nešto. Jeste, to su stvari koje mene vezuju sa, eto, malo pre je Ilda bila tu sa nama, sa njenim tatom pokojnim, s Šabanom. Jako smo često pecali, jako smo često se družili. Ovo je za varalicu, a ovo je plovak koji čekaš kada potone, da onda znaš da je sigurno riba dole zakačena. Tako da vezuje me za to i seća me na to naše druženje. Znali smo satima da sedimo i da gledamo jedno drvo koje ovako koso stoji i ja ga pitam, Šale, šta misliš, da li će da padne ono drvo? A on kaže, da, pašće. Ja kažem, nema šanse da padne, reku, šta god hoće. Mi smo pričali o tako nekim nebitnim stvarima, a toliko smo bili srećni i ispunjeni baš sa ovim. Dobro, lepo objašnjenje. Da vidimo šta se nalazi u narednim fiokama. E, bravo. To ne možemo. Mogu životi da se menjuju, da idu dalje, sve to, ali uspomene ostaju. Prva fotografija, gledalci će imati prilike da vide. Jel pamtiš konkretno taj moment? Gde je to bilo? To je nečija kuća, dnevna soba, šta je? Ovo je stan. Zlatin stan u Mirijevu. Tu smo se mi pripremali. Tu smo se mi pripremali za svadbu. A ovo je sam čin venčanja u domu JNA. Moj kum Jašar, a sa Zlatine strane kuma je Goca. Tako da, vidiš, iza je skoro pola estrade, bilo i dosta naših dragih prijatelja, gospodin Ramović itd. Dosta, mnogo ljudi bilo, cijela estrada. Ovo bi bilo izuzetno. Ajde da vidimo Fioki 3 i 4, to su neke izazove, coverte, nebitna je boja, da te ne plašiš, da je to plavo. Obično što kažu, kad god je nešto
Plavo, ovaj, informišete. Opiši moment kada, kad je sin Jovan držao live sa devojkom i krenuo. Dobro. Pa, da objasnimo ljudima situaciju. Radi, Jovan je držao live na Instagramu. Ne, prvi put mu je instalirao je Instagram i tako dalje i sad je prvi put krenuo on to kao da live, da kao pokaže da, i on to zna kao. Međutim, šta se desilo? On je zaboravio da ga da isključi. Kad je završio. Tako je, ne, on je to odložio, krenuo čovjek da se grli, da čujem ja. Sa devojkom je bio u kući. Sa devojkom, ljubi se, puca ovamo, namo. I ja brže, bolje, zovi, zvoni. Onog trenutka kad zazvoniš, tog trenutka prekineš live itd. Tako da sam ja rekao, domaćine, rekao, ostao ti live upaljen, gasi. ili gasi live, ili gasi to što si krenuo da radiš. Da, to je bilo slatka, zanimljiva priča. I da vidimo drugo, da li je, mislim, jeste sigurno opet nešto. Isto je tako, beli, ali... Možda je blaži. Da li misliš da znaš šta Hasan Dudić zaista misli o tebi? Da. Mislim, ali onako zaista? Da, mislim da znam. Jako je ogromno je poštovanje moje prema njemu i njegovo prema meni. I moram da kažem da u ovom trenutku kojem sam se nalazio pred operaciju, on je među prvima me nazvao i rekao šta god da zatreba, tu sam. Njegov sin Miki, koji je odrastao uz mene, moram da napomenem, je bio non-stop, mi se zovemo majstore, on je bio non-stop uz mene. Majstore, kako je? Majstore, treba nešto i ovo i ono. Siguran sam da Hasa ima jako lepo mišljenje o meni, jer Miki je odrastao uz mene, a on je nekako Jovana prisvojio kao svoje dete. Tako da nas dvojica jako, jako dobro funkcioniše. E, lepo. Znači, tu nema nikakve zle krvi. Ne, nikad i neće biti. Pogledat ćemo zajedno da vidimo kako je izgledao Mašin izazov, dragi koleginice Maša Kostić. Ona tako voli iz nedelju u nedelju naše javne ličnosti da stavlja na razne izazove. Ovaj mi se nije dopao, ovaj ja neću gledati, ali imate toplu preporuku da ako volite ljigave neke momente, životinjice. Vi slobodno gledajte, a ja okrećem glavu u drugu stranu, pa se vidimo za nekih 2 do 3 minuta. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. S obzirom na to da je danas 1. april, vreme je da se malo i našalimo. Moj današnji gost je Miloš Đurović, glumac, pa sa njim sam se dogovorila da odem na piće. Da li si spreman za današnje piće? Što ne bih bio spreman, šta pa prvo piće, pričamo u živom. Pa, možda sam te malo slagala, ali da ne kažem našalila s tobom, ali danas ne idemo na piće, idemo u Zoološki vrt, a nadam se da se ne plašiš smije. Čekaj, Mašo, nemoj to da mi radiš, a? Jel moramo, a? Ti izvoj piće. Profit ću ti ovo, Mašo. Mislim da sad imamo ovakvu priliku da upoznam ovako biće, stvorenje, životinju. One su ipak za kako se zove ovo? Terarij. Za terarij. Za terarij. Mašo, molim te, donesi mi nešto za piće. Da, evo. Gde je to piće, Mašo, koje si me zvala? Osjećam se sjajno, pravo ti kažem. Ali da, ali prosto mislim da možeš da ostaneš samo da imaš tu jednu, ono... Smirenost, da? U stomaka, da ona ne osjeti da ti se u stomaku prevrće, jer ako osjeti... Šta bi bilo kada bi ti na svoj sledeći set došao sa svojim novim nakitom? Kako bi ljudi reagovali? Verujem da bi bilo interesantno da bi me izbacili sa snimanja ili poslali negde u neku bolnicu za lečenje nekih bolesti. Miloš, april ili? Dobro ti je fora, dobro ti je šala, lepo si me iznenadila.
A morala sam, ipak je 1. april. Naravno, ne, ne. E, ali gledaj, evo, opet nalazimo se u ovom momentu na piću. Evo da, ispijamo kafu. Nema laži, nema prevare. Moram da priznam da sam ti zahvalan na ovom iznenađenju, jer sam imao priliku da prvi put budem uopšte u zmijarniku, jel? Da. I da uživam. Nisam očekivao da ću ovako da doživim jedno lepo osjećanje. Malo sam imao frku, moram da ti priznam. Prijelo mi je i zahvalan sam ti. Nataša, li si ispratila ovo? Ovo sa pitonom? Mm-hmm. Pa da, probala sam ja to s pitonom. Tako se ga držao? Da. To je stvarno neverovatno koliko je ti imaš... Znači, to je jedno ovako metar i po, dva i po, sad ja ne mogu to da procenim u metrima. I ta snaga koju ta zmija ima, mislim, pritom ona uopšte nije toliko ledena kao što kažu, znaš, hladnokrvna životinja i to. Stvarno bude fascinantno, ali oni jednostavno jedu samo kad su gladni i ona nikad ne napada čoveka. Tako da je to bitna informacija. Mi to svi nemamo. Mi imamo u svesti da je ona, pritom to nije zmija otrovnica. Jedino je problematična snaga njegove vilice, jer on može da te ugrize pa da ti otkine parče mesa, ali ona jede jednom mesečno i nikad ne napada kad nije gladna. Tako da je u stvari piton bezopasna životinja. I ne daj Bože tako kako stoji ono oko tvoje... Zamisli da uhvati grč u tom momentu. Ne, ne može da ga uhvati grč i on neće. On oseti energiju koju ti emituješ i nema šanse da te napadne. Peo, tvoje mišljenje generalno o zmijama? Ne volim to. Miševi, pacovi, zmije, bube, ne volim to. I eto, na primjer, dosta ljudi zna, bar pecaroši, da se koriste gliste i ono, znaš, za pecanje i tako dalje. Ja sam uvijek imao nekog ko je hrabar i ko je onako moj veliki drug, koji je meni pomagao da to se namesti i namontira i da se to... zabaci. Tako da ne volim zmije, ne volim. Dosta puta prolaziš ono, znaš, pa ima kao, evo ćete da se slikate. Ma mani me, šta će mi slikati? Ta mi slika ne treba. Peo, kakav si plaši se zmija? Kada je modna kritika u pitanju, znaš da obično tabloidi sad na portalima bude ono ili poslednje strane ili negde piše modni sud, modna da. Policija, modno nešto. Da. Kad ti jave da si izašao na tim stranama, kakav je osjećaj? Pa vidi, izlazio sam često... Mislim da oni ne razumeju ono što ja obučem. Mm-hmm. Nataša, ti? Kad je modni sudovi, policije, stilisti? Dosta se oblačim da mi bude komforno i udobno. Jednostavno zato što je moj to posao da imam neke kostime, onda tu iznosam sve to što bi mi se možda nosilo. I gledam u skladu sa prilikama čisto da ispoštujem kada je, ne možete doći na premijeru nekog filma baš u trenersi i patikama. Ali volim za sebe da kažem da sam žena krpa. E, ali da vam kažem, kada ste vas dvoje u pitanju, danas ste, što se mene tiče, sigurni, zato što danas vas niko neće komentarisati, ne daj Bože da su neki loši komentari u pitanju, zato što sada nama u studiju dolazi moja draga Marija Vitez, poznati modni stručnjak, stilista, dizajner, ima mnogo tih titula. Marija? Vidi lepotice, zdravo i dobro, ti meni došla. Hvala, bolje te došla. Ajmo ovako, kamera, je li ovo mask heavy, je li to ono što se sad nosi, to tako treba da izgleda? Je li to to? Pa jest. Pa da, po mom mišljenju jeste. Da, držim te ovako da se vidi iz svih uglova šta je to. A da li je i ovo, samo leđa ovamo. Aha. E, ovako. Da li... To je za moj pojam neka klasika, to je najklasičnije što ja mogu. Ja znaš da se bavim unikatnim radom i... Eto, jedan crni sako da... A za koje prilike su ovako ove peruške i ovo sve što ide? Je li ima to određeno? Kad je ovo dozvoljeno, a kad nije dozvoljeno? Pa nije dozvoljeno samo u dnevnoj varijanti. Uveče šta god je u pitanju? Sama koja emisija, naravno, u pitanju. A uveče može na farmerke dobre, može na bele pantalone, može na... A šta se nosi ispod ovde? Se nosi i šta? Pa top. Šta je top? Top. Ali može da se ne nosi ništa ispod? Može da se ne nosi ništa. Dobro. I nije ovaj dekolte kad se zakopča, tako da... Ja sam gostima obećao, iako super izgledaju, da goste ne komentarišem u studiju. Ali ja delujem inspirativno za komentarisanje. Molim te, reci šta sam rekla na početku ove emisije. Ajde, seti se. Što sam da pitala? Se fenomenalno obukla. Pitala sam zašto su se svi dotakli. Da, pa pokušavam to. Zašto su se svi sredili za emisiju, da. Nataša, ovako, na primjer, za koje situacije ovaj tip garderobe je da svakako, a zašto nije baš
ono, ok, ne može na crveni tepih. Ili može? Ne može na crveni tepih, može. Nije za uveče, za večernje emisije. Ovako super izgleda, ali Nataša džak da navuče na sebe, ono tume da iznese. Jeste, to je do energije. I njoj je dozvoljeno, da. Da, pa jeste, a jeste samo zato što je to moj stav, jer prema garderobi. Mislim da svi ljudi bi mogli da nose sve, samo ako se oni u tome dobro osjećaju. Vi imate ljude koji, kad bi obukli čizmu do kuka, pretpostavljam da je ta čizma dotle, ne bi znali u tome da hodaju. A imate nekog ko može da bude i mačak u čizmama. Yes. Sad na vama je, ako se osjećate kao mačak u čizmama, da možete da baratate s mačem, dok ste u čizma, vi ćete to da nosite dobro. A ako niste mačak u čizmama, onda ste ribolovac kad navučete čizmu dotle. Jeste, bitno je da čovek zna da iznese garderobu, ne da garderoba nosi njega. Tako je. Kada smo kod toga peja, mislim da je ovo neki italijanski stil, rekao bih. Crno odelo, nema greške, crna košulja. Pejo, vi ste se balzamovali. Ja od kad znam za vas, vi ne starite. Tako da, super vam to stoji. Hvala ti puno. Pa ja se, rekao sam malo pre, trudim se da... ceo moj život su odela. I ja nekako... Lepo si rekla, ono što znaš da izneseš, ti to trebaš i da nosiš. Da li je to majica, da li je to šorc, nebitno. Evo sad vraćaju se u modu ove kaubojske čizme. Slaže sam. To je sad postaje hit. I to baš one, špic, ono i tako dalje, do ovde, do kolena, oni su sad postale hit. Ja lično mislim da sebe u tome ne vidim. E, a da vidimo naše dragi javne ličnosti, kako se one u protekloj nedelji, imamo neke malo starije slike, ali da kažemo da su generalno protekla nedelja, da vidimo kako su se obukli i da li je to prihvatljivo. Imamo prilike, vidimo Teo Teirović, pre ili posle, nebitno, snimanje jedne emisije, znači TV emisije je u pitanju. Ovo mi je kao haljina za plažu, ali mi opet nije ovaj print ni adekvatan za plažu, nije mi prosto za emisiju, ne dopada mi se. Ajde da vidimo sledeću sliku. Rada Manojlović, Milica Todorović, revija neko u pitanju. Ovaj lateks mi je odličan izbor za reviju Bate Spasojevića, ali ne sa ovim plitkim pojasom, ne u kombinaciji sa korsetom. Ovo neki til, meni se čini dubog pojas da je kraći korset, da ima neke rukave, oštrivice, neki puf, bilo bi super. A Milica kako nam je ovde obučena? Super. Ajde vidimo treću fotografiju koja je na njoj. Edita Radinović, pred nastup, slikana. E, ovo je primjer devojke koja ume da iznese garderobu. Ona, po mojom mišljenju, što god je obuče, to izgleda super. I ona prati te američke trendove, odlično izgleda. Dopadaju mi se ove čizme, nisu pogrešne, moderne su trenutno, svi ih vole. Ja lično imam neku averziju kad su one u pitanju, ali okej. Odlično mi je ovo. Dobro, da vidimo ko je sledeći. Aleksandra Prijović i suprug joj Filip Živojinović. Konkretno, situacija, krenuli su na neku privatnu proslavu. Prvo, cipele su mi odlične. Njene? Da. Dobro. Torba mi je odlična. Haljina, okej, nije mi njena najsrećnija kombinacija. Super mi se oblači, ona inače. Ima taj damski fazon i uopšte ne otkriva, previše nije vulgarna, baš mi je... Sva svedena, odlično mi izgleda. Jedino nešto mi print ove haljine nije po mom ukusu, ali je okej, nema ovde puno greška. Koliko muškarac mora garderobom da prati taj neki stil žene? Pa meni je to jako lepo kad vidim da su uklopili. A jel mora to? Šta kaže bonton? Ne, mora. Pa, valjda ne mora, ali ja volim. Ja uvek gledam da se... Dobro, ona ovde ima cvetnu kombinaciju, muškarac ima cveće u ruci, to je okej. Da, isti je stil. Dobro. I da vidimo, čini mi se, poslednja kombinacija. Vanja Mijatović, promocija neka je u pitanju gradski događaj. E, Vanja mi ima taj svoj pečat, stil... Vanja Mijatović ko pecaru. Ovo je Vanja Mijatović ko slepi miš, bre. E, tu je pro... Ja se stvar... Znači, ja uopšte nisam kompetentna da se pričam o modi. Dobro, da. Da ne bude sad nešto sva... Ali ovo je stvarno prvoaprilska šala. Mislim, šta je žena obukla šišmiš kaput, nek mantil za kišu. Šta je ovo? Je li ovo kao kombinacija ili kao kaput? Ja mislim da je ovo cijela kombinacija. Ja mislim da je to kombinacija. To ću sad da furam. Imam ja crni mantil. Ja ću sad da nosim to. Isto ovo je šišmiš. Uopšte ne moraš se oblačiš. Obučaš čizme i crni mantil i to mi je kombinacija. Na visokim devojkama može to da izgleda odlično. Vanja baš forsira to. I meni se to dopada, ali malo se ružno i slika, pogotovo na slikama to izgleda jako kabasto. Možete malo i bolje.
Dragi gosti, nadam se da ste uživali danas u ovom subotnje popodnevnom druženju sa mnom, ako tako uopšte može se kaže, ako ne može, ja sam rekao. Nadam se da vam je bilo lepo. Divno. Divno. Da, prijatno možete da sad, evo, čisto da bismo bili malo i praktični i korisni, možete da umutite 500 grama mascarpone sira. Dobro. Sa korom od pomorandže. Umutite 5 žumanaca sa 5 kašika šećera, 5 belanaca, sve to pomešate i dobijate jedan fantastični krem. Možete da ga stavite na neki keks ili potopljene piškote i ne morate. I eto, neka vam to bude savjet za ovaj jednu poslasticu koju Bravo. Možete da napravite ovo popodne. Čisto tako malo da pomognemo domaćicama i domaćinima koji nas gledaju kao neki mali predlog šta pojesti slatko. Feo, nemam jedan neka recept. Preporuka za goste, nešto. Nemam jedan recept. Ništa nemam. Da, ne. Nemam nego da uživaju, da budu zdravi i evo, na osnovu mog primjera, neka malo obrate pažnju na sebe. Da mi sebi budemo tako zapravo na prvom mjestu. Na prvom mjestu, pa onda sve ostalo. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala na pozivu. Hvala tebi na pozivu, doći ćemo mi ponovo. Naravno, i očekujem vas uskoro. A očekujem i vas već naredne nedelje u isto vreme na isto mjesto. Nadam se da ste uživali, da vam je bilo lepo. Ja vam zakazujem sastanak za nedelju dana. Prijatno i doviđenja.